ljudi, ovo je godinu dana Voškesta, spremili smo sjajnu epizodu za vas, ali pre toga bacite pogled na timestampovima, vam stoji na kraju epizode najbolji, najviralniji momenti Voškesta. Vi sedite i užajte. A onda ćete svi da skaperate koji niste subscribe-ovani šta ste propustili ovih godinu dana. Jebe vam sve po spisku, mamu vam jebem u spisku. Mi se vraćamo epizodu, ajmo. Ovo je godinu dana od kad smo počeli Voškest, ljudi, dobrodošli u novu epizodu Voškesta! Brate, godinu dana Voškesta! Godinu dana avanture, pakla, greški u editu, zanimljivih ljudi, i ekipa, lobotomija. Putovanja, pucanje para, vraćanje para, kurčanje s parama... To si ti kurčanje! Ne, to je tvoje privat. Davanje plata... Da. E, inače, to je mim koji provlačimo stalno, jer je Andrija rekao kod god se tržem da, znate bre, kako stigne ti to sve ovo ono, mi na emisiji, i ona ga pita, i on kaže, pate kako naporno je, ljudi misle influencing lak, i to evo, mi imamo emisiju, evo sad bre dajem plate, kao plaćam radnike i silos. A dobro, realno, to je sad uđete izlupa, naj. A realno, što da ga izlupa, kupio kola, čovjek voli ga. Da. Da, kupio Škoda Superb 2.0, elektronsko pomeranje sedišta, automatik. 1 terabajt plus Pro Max. DSG. E, ali pre nego što krenemo, pripremili smo... Ajmo bre, šta pripremili? Imaš ti... Ljudi, ko se subscribe-uje, ko napiše u komentarima, Panković prekida da jebe mamu. Ne, ne ubi u kamere. Jebe ću ti mati. Jebe. Pusti ga, majmo. Ne u kamere. Ode oprema. Ne u kameru samo. Ne u fon. Ode oprema. Ode mi u oko, brat. Ja i meni isto. Bila greška. Ovo je bila najglupija stvar na svetu koju smo radili. Mi posle ovog idemo na koncert Ed Sheerana. Znate, ja jedno čekam koncert Ed Sheerana, ja vam se kunim. Ovo je jedino što ja imam da obučem za tamo. Stvarno. Evo nas na reci Savi, na Splaviću. Mnogo nam je lepo. I shvatili smo da smo snimili poliva čuku, kost. Ajde, poli u kadru, ajde. Dobro, koračenje, u red. Sjebi. Samo sam. Dobro, sjebi. Skisalo. Danas neka ideja jeste da prođemo sve što se izdešavalo ovih godinu dana, neke viralne momente, ceo taj journey kroz... Journey. Kroz podcast format, realno smo ono i dalje novi u tome i dalje se uhodavamo, realno. Realno se raspadamo. Ali... ali ide fino za sad, tako da izgleda da nam se sviđa taj naš raspad. Ali smo bukvalno... Ili se ne sviđa. Osvojili cijelo to... Ko mi opisao da Panjković prekida, možda mi Safta, ova moja frizorska jaja. Ko mi prekino sad, brate. To je bila cijela Panjković. That's the fucking point. Ja ću od njega. Moja emisija prekidam i njegova emisija prekida. Ali svakako... A ko ste pije? Svakako smo sigurno osvojili pola tog tržišta, ako najviše od pola, za samo godinu dana. Nekog radi godinama i... Samo ću ti reći da smo mi bili prvi mesec, već najgledali podcast na Balkanu prosto. Ne. Kako mi stojiš u pregledu bilo kog podcast na Balkanu? Mislim, statistički sigurno smo pobedili, ali ne gledajući kao statistiku, nego overall iskustvo ovog podcasta i format kao da nije 1:1, da nije samo 100 i da nije ono ruralno, da je tvrdo i kao intervju, nego da je opuštenog formata, smo sigurno pobedili. Ovaj, ali... Ušto smo jedini. Pa zato što smo... Brvi u selu, vred. Ali ono u nizu mora podcasta, reke podcasta, ste pričali ga. Pa nemo, da, mnogo je sad. E, molite, prekini ga. Znači, evo, ne, ja pokušavam da budem bolji ove godine. Ne, rastaj. Ove sezone druge, ali... Nekad je opravdano. Nega. Super, brate. Ali ne, realno je bilo zajebano. Realno je bilo zajebano, nije bilo lako. Svi su kao, bro, let's start a podcast, brate. Aj, startuj podcast, da vidim. Svi misle da je podcast. Prođi, Seiko! Ovo je moja baba tetka, inače. Ona je moja najveća podrška. Pozi kameru, Sejo, molim te. Je li moguće da nisi ni jednu... Znate vi da ona ni jednu Voška se pozvao nije pogledala? Evo sad gleda prvu. Koju si pogledala? Kao LeBron James, ono kao. Kao LeBron, kao. Sjećam se koje. Ma, zamisli, ima 70 godina žena, gleda bre Voške. A ne, prvi ja dodir koji sam imao kao da je neko stariji, baš stariji, tako 70 i nešto godina. Da, ali to je bilo ono kad se desilo sa Editom, napravili smo onu foru na TikToku i tad su ono Blitz, Alo, Svita Blade i pisali.
I bilo je, da što se jebe ćete usta posle. I što, i zbog tog kao njenog odgovora, odnosno te cele fore koje su napravili, stvarno su novinari mislili da je stvarno svađa. Brate, meni dan danas, razumeš, prilaze ljudi u fazonu pričaju o tome kao da se stvarno desilo. Ne, baba, znači, mi prilazi, brate, i kao, a što ti vređaš? Ti, da, da, onako, to. Ako ti si mlađi, ti si nekulturan, a ja i Ditu, ono, volimo je realno najviše na svetu, ono, najjače ikad da neko se pojavio, ali, samo eto, tako da... Brate, meni jedna žena, koga sam čekao sam nekog na autobuskoj stanici, i jedna žena je prišla starija i kaže mi, sram vas bilo! I ja sad kao ne znam kome priča, ja se okrećem, kaže, sram vas bilo kako se ponašate prema onoj jadnoj dobroj devojci, ti onaj, ne znam, ne možda izgovori, još se seti. A prepoznala je samo, ne znam, ona razumije, prilike, vratno je videla i sečke. Pa videla je na, u novinama i na... Sram vas bilo, jadna, dobra, lepa, fina devojka, šta bre matoro sa 30? Ja rekao, ne, to je bila šala. Ma šala, si se danas kao šala, sad se šališ. Rekao, ne, nego bila stvarno fora. Znaš što je meni jako čudno? Znaš da ljudi često, sad kad smo bili na moru, pitao me jedan lik kao, brate, koliko je tebi omiljena emisija? Ja skapiram. Ja ne mogu da se setim. Ja kad krenem da brojim, uvijek mi u glavi krenu ono, to je kao omiljena pesma kad me pitaju. To je, šta omiljena pesma? Omiljena pesma imam sad, neku koja mi je cool, i imam... I za mes dana se desi neka nova, i ovaj dina ne dobra, ali... Ne, imam, pa da, nego imam neku pesmu koju baš volim, ono, stano, ne mogu da vodim jednu omiljenu pesmu. I se, brate, pitam ili kao, koji to omiljeni podcast? Ja krećem da nabravim i skapiram, jebate, ima ih mnogo dobrih. Brate, ja ih mi imamo previše. Ja ne mogu da setim s kim smo sve snimili. 51, ovo je 51, da. Ne, ovo je 52. 51. Ne, smo jednu nedelju smo propustili. Ovo je tačno 52. Ne, ali 51. epizoda. Ali smo imali duplu, tako da je tehnički... Pa to, dobro, okej, okay, kao pojedinačno 51. Da. Okej. Okay. Izvinjavam se, braću. Ne, svakako je godinu dana. Ali ja ne znam koje mi je omiljene misle. Pa, mogu da izvijem tipa 5-6 ono da su mi omiljene. Sve su mi do jaja i sve gosti su pogotivili koji smo dobili. Dobre su iz različitih razloga. Znaš, nekad je samo... Priča gosta bila fenomenalna, nekad je dinamika u prostoriji bila odlična i kao ima iz različitih aspekta po čemu se neka izdvojila. A kad bi naveli kao neka pravila, tipa sarađivanje, humor, ozbiljan razgovor, kritika, pa ja mislim da najbolja smeša svega toga ima Goca Tržan. To je dobar odgovor. Koji ti je bio omiljeno kosta epizod? Jebe unika, brati. Mislim... Ne kažem da su mi ostale kao manje vredne, nego samo god se nekako pogodila sve, ali 3,5 sata. Iskreno ne, što znači stvarno nemam pojma, brate. Sa Delićem je isto nenormalno dobra epizoda. Da, Delić je bio obraz. Taj lik je najveći na svijetu. Od nekih oko skorijih, ono, sigurno Despić i Gastos, brate. Da, ali to je bilo ono, luda, mislim, čim je bilo dva dela, je. Majka, ali mislim, hvala svim gostima što su bili, ali nisu se zahvalili. Realno, da nema njih, brate, ne bi ni zaživjelo. Ne bi ni bilo podcast. Zaživjelo to. Može jedan aplauz sada za goste naše. Hvala vam svima. Hvala vam što ste bili i bit će nekih novih gostiju. Aj, hvala za sve ljude koji gledaju ovo. Dobro, da, to isto. Da, mislim, ono, pre svega za ljude koji, ono, svake nedelje prate podcast pomno. I za njih jedan ogroman aplauz. Aplauz. I za sve one koji gledaju, a nisu se subscribe-ovi, ali za njih isto jedan veliki aplauz. Ne, mali aplauz za njih. Neću. Ali nije. Subscribe-ovi. Što ne subscribe-ovi? Ali to je 80% njih, brad. Nije subscribe-ovi. Da. To ti kažem, znači, da radite. 80%. Evo ovde će vam biti dugme, pritisni ga, Andrej. Ali to smo da radili 100 puta i Dario nikad nije stavio, brad. Jedno me stavio. Nije stavio u životu, ali... Bukvalno ni jedno, ti znaš, ti gledaš epizode. Znaš šta, gledaj, shvatio da svakako prima platu, tako da... Ja volim u kojem. Ali, ne znam, sad kada... Mnogo je čudno, zato što ne možda kažeš da je ti omiljeni gost samo po jednom faktoru. Stvarno mora se skupi sve odjednom. Da. Znaš ko je iskreno meni... To je možda zato što je bila prva epizoda snimljena u studiju, koja mi je baš ostavila ono nenormalno jak utisak, zato što nam je mnogo izvuko nas je, da, čorba. Yes, zato što, yes. Sećate se vi toga, gledalci ne znaju, mi smo zapravo... Mi smo najavu radili ono ne, malo ne, ne, čekaj, preko... pre toga. Mi smo, znači, kako je to izgledalo? Mi smo išli na... Mi smo išli, brate, prošle godine na Zrće. I snimili smo dve epizode. I ja sam rekao, mi moramo da snimimo sad ovde, boli me ovo. Mi ako ne krenemo sad, nećemo nikad krenuti. I znajmili opremu, istimo s neki prijatelje tamo u Hrvatskoj. Oni su iz Zagreba došli na Zrće da mi snimimo epizodu. I ja ne znam ko će nam biti gost. Ne znam kako će da nam izgleda podcast, ništa ne znam. Samo sam u fazonu, vidi, brate, mi danas snimamo prvu. Ti si rekao, brate, iskreno, ja sam za, ajmo. Skupili pare, došli momci. Da snimimo epizodu, skapimo, fali nam kamera, je mi kao, brate, koliko nam kadra uopšte treba, kako će ovo da izgleda, pa kao bio. I sada, nije bilo Mihe, da, neću se Mihe, Mika Đurović, brate,
volim te Miha. I Kima je dosta pomogao. Kima je pomogao pun kurat, donao je i svoju kameru i sve. I čuo se sa Koletom, brate, preko poziva na WhatsAppu smo bili da povežemo zvuk i sve. I u tom momentu smo već kupili mikrofone bili, jel tako? Jesu. Smo kupili kao napred, sad ćemo mi da snimamo i onda 6 mjeseci nismo snimali. Najjači smo mi. Pa nije, pa rentovali smo studio... Rentovali smo studio 9 mjeseci pre prve epizode. Da. Samo to da znate. 9 mjeseci smo kao sređivali, realno je to moglo za mjesec danas. Mi smo stali za mjesec danas. Ali dobro, mi smo krenuli da ga sređujemo tipa za leto, najviše proliće, ali smo ga rentovali zato što je dobro studio da nam neko ne uzme. Brate, realno smo bili debili, samo to je to, nije, nema razloga. Dobro, ali poenta priče, da se vratimo na tu prvu epizodu. Mi smo došli na Zrće i kao mi moramo sad snimu, ja ću poginuti ako ne snimu. Ja se toliko iscimo. Ja sam na kraju tog dana, ja znaš da mi je išla krv iz nosa, samo što nisam pao nesus. Ja sam bio preumoran, imao sam temperaturu. Ja sam rekao, čodi, brate, ajde da... Da, ne znam ko će da nam bude prvi gost, imamo ideju da napravimo podcast. Ona mi izvrišta mi prvu faciju, rekao, važi, jer rekao, brate, Kevin, mi stvarno pravimo podcast, Eva i ja, ajde da krenemo. I on kaže, pa brate, nemam pojma, ajde vidjet ću, aj može. I sad, bilo pijano veče, svi su odvalili, ustajemo mi, dva popodne, ovi momci došli iz Zagreba, mi svi uradili što treba, sad jedva postavili taj set i sve. Sad mislim, ja nisam računao, nama je trebalo svetlo preko dana. Tako je. Ko je to mogao da računa da će se desiti? Onda juri svetlo, juri sve pa momci spali. Ne možeš ono na prirodno svetlo da se ostane. Ne možeš, brate, mi bili u hladu. Pa kao sve osnovu momci su nam pomogli do jaja, ja dolazim do čovjeka, rekao, brate, ajde da dođeš da snimamo. Kao, ma ne mogu, brate, umoran sam, nisam raspoložen. Rekao, brate, molim te, brate, ovo prvo epizoda, please. Mm-hmm. I on kaže, brate, ne mogu, izvini, smara me, ne mogu. Rekao, brate, molim te, dođi na 20 minuta, brate, opa, rekao si mi, pa ja bi tražio nekog drugog. Brate, ne mogu, ne mogu, sam, izvini, ali sam ne mogu. Ja rekao, okej, ne možeš, jebi ga, starajmo. Šark je bio tu, ja prvo sam te da njih dvojica dođu zajedno. Jedna Šark je rekao, ma doći ću, a brate, ja ću ti ispoštiti. I Šark je mi krali da cirkamo tu prvu epizodu. To je bilo mnogo dobro. Bilo je mnogo haotična epizoda, brate, paklena. 2,5 sata. To je treća ili četvrta? To je treća. Treća izbačena. Treća prva snimljena kanala, je bila ta. Isti taj dan. Imali smo pola sata pauze. Snimili smo Renata i Ante. Da, tad sam ja došao, tad sam ja stigo. Tad je Kosta stigo. I brate, odadali smo tu epizodu. Vratili se u BG. Olupani, ne znam ni kako smo to uspili. Prvi put da snimamo epizodu u studiju. 20. avgust. 20. avgust. Dolazi Steva i Buba zakače nam znak. I brate, kao koga ćemo? Ne mogu da sedim ko treba. Znam ko treba dođe. Beli je trebao da dođe. Beli, ali Beli nije mogao jer tad imao neki smrtni slučaj. Tako je, i nije mogao da dođe. I mi je rekao, jebate, koga ćemo snimamo sad prvu epizodu, sve smo se istimali, sve organizovali u našem studiju, kad smo znači, na našem uslove, terenu. Znači, ono... Da, znači tamo ništa nismo imali, poginuli smo 2 dana da snimimo 2 podcasta. Šta ćemo sad? I ti zoveš Čorbu. Čorba kaže, braćo, obavezno stižem odmah. Uraz, lik se spakovo, došao. Sponovo se, lik. Pum, doneo brate. Hranu, meze, neko da, je doneo. Da, brate. Dalje imamo onu njegovu flašu. Ima dašku za sepenje, rakiju i sve. Da. I doneo je, kaže, braćo, do jaja ovo ono. I sad ni prvi put u našem studiju, nekako je to sve bilo čudo, nismo znali kako da počnemo. Brate, on je tako dobro energiju doneo. Tako je dobro stvar napravio. On je pobedio 100%. Dono mi je samo pouzdanje, motivaciju i posle nas je prehajpao. Posle smo s njim i negde završili, na brodu smo završili s njim posle. Na žurci, džigi pušto. Da ću upoznao u plavu ribu! Da ću upoznao u plavu ribu! To veče to. Da, to veče, brate. Da, to veče bilo, brate. Do jaja, brate. Evo je devojka sad. Nije. Lako, bre, čaj. Sve u svemu, i tako mi završamo prve 2-3 epizode na Boom. I to je bila, ta epizoda mi je baš ostala upamćena zato što je baš imalo jako. Ali dobro, ali Čorba ima nenormalne priče koje realno... Mislim, ja sam ih neki pa znao, ali kad sam ih opet čuo uživo, brate... Za vas, u tom trenutku kao neiskusne goste, dobro je legao on koji ima stvarno šta da priča. Dobre, ali mnogo je dobar s nama i nije moralo da se... Prirodan je, pa da, prirodan je bilo. Mi smo morali da glumimo, nego je bilo prirodno. Ali u suštini, stvarno, bez njega tu ne znam da li bi uspjeli ovo što da započnemo to kako treba. A svakako, na početku nam je mnogo značilo, mi smo puno podrške sponzora. Kao naš voljeni, dragi, cenni sponsor Mozart, koji je tu uz nas. Jedan aplauz za Mozart. Ajmo jedan aplauz za Mozart. Hvala vam što ste tu uz nas, što podržavate našu priču. Idemo jako. Jebi ga, ipak se s najvećim podcastom na Balkanu. Hvala Mozartu što je uz nas. I celu sledeću sezonu, nadam se, ovo je presek naše sezone. Mi dalje radimo s Mozartom i nadamo se radit ćemo to god ovaj podcast radi, jer nam sjajno ide saradnja i sve ide kako treba. Pa i prijatni su realno, brate, ono, normalni su ljudi. A mi vam na kraju ovog podcasta delimo vredne nagrade na Mozartu, tako da pratite epizodu i dalje. Da. Znaš, zašto mi je isto... Evo, ja sam rekao Čorba. Koje... Rekao sam Goca Tržan. Tebi Goca. Ali da, ali znaš zašto, gledam, zato što Goca je... Prvo što je...
žena koja može da nam bude majka, realno, a spustila se na naš nivo zebancije, ono, što je jako teško, realno, jer smo mi debili. Druga stvar, pričala je otvoreno nekim temama koje pola ljudi sa scene ne bi smelo da priča, istina, jer su cave. A objasnila nam i neke životne stvari, neki konstruktivan razgovor koji je dobro voditi između mladog i starijeg čoveka. Ubićete za to starijeg, ne? Ne starijeg, nego odrasla osobu koja je zrela osoba, koja može nešto ti kaže, ima iskustvo, a opet hoće ti da savjet normalno. Znači, prizemna jedna žena. Da, ja nju baš volim, mi smo baš bliski, meni ona baš dakle, dragi. Hvala ti, Gocu, što si došla. Da, hvala, Gocu, puno. Ali možda ovako kao za zjebanciju, kao da je nešto mnogo hotično i to Branko i Despić. O, meni je to, mene, Branko. Da, meni je Branko je bila naporna, on je mnogo bila naporna, brate. Iskreno, ja sam to sebi da isečem glavu. Ja sam bio po zonu, ja ću da se upucam, jer vi ste toliko bili haotični, jer ljudi stvarno ne kapiraju ovo, ali oni su stvarno bili u svađi. Ta epizoda je trajala 10 sati, ali 4 sata snimljena. Bukvalno, što kaže Kole, 10 sati, trajala epizoda 4 je snimljena. A, brate, to je toliko bilo svega. Ja ne, on je samo van kontrole. Znači, puštam slanca čovjek, ono, mislim, daj, zato ga i volimo. Samo što, brate, mili... Sa svakim gostom posebno. Da, ali fora je, pošto oni se nisu ni videli toliko i to je in real time. Znači, dok se dešava njih dvojica, razumeš, ono, rešavaju godinu dana, ono, stvari koje su čutali jedan drugom, brate, i to se sve dešava sa četiri kamere. Mislim, brate. Koji, da, reality je, meni, bukvalo. Da, ljudi ne kapiraju da je to stvarno real, ono, jer... Nema šta da krijemo, ono, tako je kako meni je. Meni bilo bre neprijatno na kraju epizode, bret. Ja izašao, čao, gde? Jeste, jeste. Ne mogu, bret. No, ja sam u momentu stvarno izašao da mislio da smo mi trolovali. Oni nisu mogli što sedi, bret, stvarno. Ali znaš šta mi je isto mnogo drago kod podcasta kao formata koje realno ljudi do sada nisu mogli da nas upoznaju nas kao nas ovako kao što su nas sad upoznali. Pa da, ali dalje imaju realno krivu sliku. Za mene imaju mene, pa vošte pa u komentarima, može... jebem li vam mamu, vošte te još, družima da prekidam. Ne mogu da nas upozne nikad 100%, ali... Izvim što ti prekidam, voli pe kurac. Pa da. Ne mogu da nas upozne nikad 100%, ali sigurno smo pogazili neke delove sebe koje ranije nismo kroz short format. Da, ali... Jer je nemoguće pogaziti ovoliko, razumeš? Dobro, to je tačno. Aj, dobro, i vojiteljske tvoje sposobnosti su se dosta unapredile. Kako nisu, brat. Mislim, ovo mi je ono škola ogromna, kao i IDJ Show, kao i sve, mislim, IDJ Show me i uveo u to. Ali ovo mi ih će ličilo do kraja, razumeš, jer smo mnogo više ličnosti doveli nego tamo. Tamo sam znao s kim se borim svaki dan. A ovde, realno ne znam, dođe mi neko novi i onda sam kao bačeni smo na vatru. Da. A tamo, brate, znam da mora Relju da malo da ga pazim, šta ću mu kažem. Teodora je najjača, pa, ono, Darko da. Je car i Danica isto carica. Kontrolisani su ustavi, misli, nema šta. Ono, ko je tebi o mene napisao? Pa, brate, kaže stvarno, ne, baš se razmišljaš sad dok ste pričali, znaš, ništa mi ne pada na pamet, jer ono, bukvalno nabrojem jednu, drugu, treću. Nivo alkoholu u krvi po svake emisije je bio na znatnu nivou, brate. Imam malo krvi u alkoholu. Ne, zapravo, jedna od epizoda koja je mi isto omiljena je s Foxom. To sam te kažem, meni je sa Foxom bilo baš dobro. Pusti ga da on kaže, jebate. Ja imam isto pet omiljenih još, moraš, čekaj malo Koste. Evo, ja pomenjam se. Alo, aj prestaj je prekidaš, pišite u komentarima sa svi vaj prekida. Ne, sa Foxom je bilo da ja, samo ono, spektar tema koje smo prošli. Jer ono, prešli smo i sa malo ono kao kako na muzičkoj sceni, pa je onda došlo do filozofije, pa onda dolazi, razumeš, do ono i privatno, pa onda je totalna zajebancija, pa prozivanje, onda kobra. I sve živo, sve živo. Da, evo. Ne, ali to mi je možda jedan i od najtežih dana bio. Sposobno Bočević, Antonio Plazi, Marko Bojković i to smo obuhvatili. Dobro, ja sam bio... Pričaš ti, on priča za Foxova epizodu, ne slušaš? Ne, ne slušaš. A ovo, brate, Sunce pogodilo Dario, našeg prijatelja. Ne, tebi nije posao da slušaš, tebi je posao da gledaš. Druže, boli njega kura, zato niste boli. Ljudi mi pišu na Instagramu, alo bre, pičke, sve vam jebem, volim voške. Ali jebem vam mrtve mame, nema epizode sad u nedelju. Tu, sam misli poruku. Ja kao? Hate love relationship, brate, ono. Ja kažem, volim vas, ali jebemo mater. Ne, kao, brate, volim vas, kao šta jo? Ja rekao, brate, pauza jednu epizodu, ljudi su na odmorima. Mi smo napravili za godinu dana dve pauze. Da, mi smo za godinu dana napravili samo dve nedelje. Svake nedelje izlazila, eto, dve smo napravili, izvinite što smo napravili te dve. Prvu nije fizički bilo moguće, jer ja nisam došao. Jer smo trebali, imali smo neku ideju da snimamo na Tajlandu, ali tu se nismo nešto organizovali zbog posla i tako dalje, onda sam morao se vratim. Između ostalog, posle su gasa zauhapsili to. A ovo drugo, realno,
smo morali malo da ono dignemo noge. Ne, da to sam baš te kažem, daleko od toga da je ovo neki najteži posao na svetu, ali mislim, nekad umem da bude toliko haotičan da je, znaš, samo snimanje, kad mi sednemo ovde i kad dođe gost i sve to, to je već sve ono, klizi, razumeš? Tako je, sveđa tako sve. Je. Ali do tada, znaš, desi se situacija, sve se postane namesti, gost ispali. Na primu. Ćemo sad, jer mi imamo deadline kad to mora da izađe. Tako je. A opet, znaš, ne treba, ono, gosti imaju svoje isto nećemo vremena. Nećemo da ih imenujemo, ali dosta gosti. Ne, ne. A dobro, mislim, znaš. Ne, ne, imenovat ćemo. Pii! Da, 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 i krene. Možda mi saftaš, dva dana za jednom si nas ispalila. To sve bip, hvala. Ali i eto, ustavu blure na ime, brate. To je jedna od emocija, ovaj. Ja se izvinjam, brate, kad se iscimam dva dana, brate, sve ispomenam, dogovorimo se, ona obeća, ona nas zove. Mi po... To ne pričam, ko je sve nas zvao? Rekao si gender. Da, da. Gender reveal. Voli me kurac. Alo, ali slušaj ovo, znaš koji mi je najteži dan meni zapravo bio za sve? Kada je palio, a on bipu i sve. Ne, to mi je najteže k srcu palo, brate. Al, ne, najteži dan mi je bio sa Foxom, jer smo snimali, ne zbog Foxa, nego dve epizode smo snimali Fox i Marka Bojkovića. Ja sam se toliko odvalio za Foxovu epizodu da se ja pola nećem Markovu epizodu. Da, i obe su trajale, brate. A pritom, pazi, ja sam tad sa obaveza svojih došao, znači ja sam taj dan ustao u 5 ujutru. Oh, 12 sati bio akcijama. Došao direktno iz Pančeva. Iz Pančeva, pazi, došao. Sa produkcije, već snimate cijel dan. Direktno, brate. Ulazim, znači iz auta izlazim parkiranih, izlazim direktno, razumeš, na fotelju. Znači kasnije se tad u epizodu nešto 15-20 minuta. Ja sam taj dan, bez prnja, mislim sam 24 sata. Kao, radio, nešto. Razumeš ono da je... Dobro, posljednjih 7 sati i 8 si se alkoholizom. Dobro, da, ali radno. Da, čovjek je profesionalac 100%, brate. Čekaj, razumeš? Ne, kako beše, ne zavisnik, nego... Nisam navučen, nego posvećen, brate. Ne, kažu, Kost ima problem sa alkoholom. Ajde, ja nemam, a to su... Brate, ona braća mora dođu da kažu. Ja nemam problem sa alkoholom, i to kad mi ljudi pričaju na Donovan Debra, jer kao, da li Novak ima problem sa tenisom? Kao, mnogo osvajaš turnira, pehara, medalja, kao, ti baš, to, baš ima problem sa tim, mislim da baš ne, ide mu dobro, razumeš, meni ide dobro, stavi. Ne, ljudi su u fazonu kao, zašto zloupotrebljavaš alkohol, brate, verujte mi, nikad ne bi zloupotrebio alkohol, ja sam mnogo gotivim s njim, brate, do jaja lik. Odličan, stvarno. Odličan. Znaš kao mi je bilo, iskreno... Da nazovem Rakija Uskoković. Znaš kao mi je bilo najlakša emocija, najlakša energija u sobi? Sa Vasom, sigurno. Ja, meni žao što nisam bio tu za to. A sa Vasom zato što je on prvo prirodan, a i radi isti posao kao mi. Da, mislim, on je samo, on je, brate, najjači lik, samo je vas, ono, a svi, znaš što je foras, ne mogu da, iskreno, ja sam Kenji. Ali realno, nisu nijedno gosti imali koji nam je kao, problem bio, koji nam je kao došao, ono, nadmeni, kao, pušite kurac, kao, ja sam došao ovde vama, nego svi su stvarno bili prizemni. Svi su stvarno bili cool, da, zato što, i sami znate ljudi, i znate vi da, mislim, možda i ne znate, mi zapravo sečemo dosta podcasta, zato što ima dosta stvari koji naši gosti ne žele i mi ne želimo da izađe javno. A toliko se opuste i kažu. I toliko se opuste i mi svima kažemo, pričajte skroz sve, bukvalno kao da smo na bleji i onda tu mnogo nečega se kaže. Mnogo nečega se kaže, i brate, i na kraju sečemo, tako da, ljudima bude ekstra, brate, bude im lagano. Ne znam, sa svima je drugačije. Znaš koja epizoda mi je bila baš dobra? Sad se setio. S Milanom Petkovićem. Ta epizoda mi je bila bukvalno kao da se uopšte ne snima. Nisam osetio kameru, ne sekundu. Iskreno. Antonija Plaziva ti je bio genijalan. Nadam se da će ovo svi naši gosti da gledaju, brate, da bi čuli kako ih hvalimo, brate. Tako da... Brate, mnogo je teško, što treba 50 ljudi. Ja sam zaboravio ko je bio sve. Huge Stuff je bio do jaja. Iskreno, ta epizoda je bila fun. Zato što on ima totalno drugačiju dinamiku. Jeste. Ima i super je onako i zanimljiv. Svi su drugačiji na svoj način, ne znam. On je prvi gost kome smo dozvolili da puši cigaru. Da. U podcastu, brate. Ja, dobro, to sam razmišljao, brate, mi nismo imali mnogo kontraverzija nekih. Jesmo. Pa ne, kao... Sekli smo ih. Da, ne, seku se stvari, ali kao da kažeš nešto što je baš ono... Mislim, jedino što je... Ima smo za ozbiljne teme, brate. Njega pa da, imali smo to, imali smo, mislim... Mislim, imamo nas... da on dođe, brate, da raspravimo o tome. Za Barbie i za Renata. Za Barbie i za Renata je bila ali drama. Ali kao mimo toga, nismo imali baš neke ono... To na veze s nama, brate, ona je pričala što ona misli. Imali smo, sa prethodnim članom, šali se. Kojim članom? Ne razumem. A pa ono član što stavlja ispred reči, član u rečanici. Aha, ne, pa mislim, ja nisam baš najnačitanija osoba kao što se može vidjeti, ali to članovi, to kapiram da je bilo. Sam članovi italijanskom. A, u italijanskom, da, da. Da. Tutto dritto. Šalo na stranu, ali... Eto, to nam je možda neka drama da smo imali, koja nam se stvarno desila, ali kao u ekipi, ne nešto mnogo javno, više kao... Da. Smena ekipe, jebi ga. Ali,
Ali ovako, meni overall, brate, kad bi ti sad realno... Sa nikom je bilo dobro. Da, sa nikom isto, njene sise. Ne. Ljudi su isprozivali Niku zbog svega bilo, to, ali okej, okay, ono je zlučio OnlyFans. Na, rekli smo naše mišljenje, ko se slaže, slaže, ko ne, to je njena stvar. Ali, brate, fan je bila epizoda. Ne, ta epizoda je bila iskustva cijela, brate. Buraz. Riba je profi, brate. I grudi iskreno. Su, grudi kidaju, brate. Samo to je različno. Samo, si mu vidio pokret. Oni gledaju u budućnost, znamo. Ne, ali ta epizoda je isto krvavo snimljena. Jer mi smo direktno sa žurke. Znači, pored nas ide dnevna žurka, mi unosimo opremu u klub da bi otišli na onaj brod, nameštamo. Ne znamo da li uopšte ima mesta za kamere. Jer no, se postava toga je trajala samo 2 sata. Ne, a nikad, hvala Bogu, brat, koji stvarno sedi i čeka uredno. Hvala puno braći i Crne Gore koji ne želim da imenujem zašto su rekli da ne žele, ali hvala ali ljubi brat, ljubi brat. Mogu bratskog, gdje imenujem bratski, ne si ispoštao, stvarno profi. Bratski, volimo te. Stvarno ispod šmekjerčine i po i bili smo kod njih na jedrilici i bilo je sve top. Sad a ti ja kao... možda, jeste nikad do jaja epizoda, izvim što te prekidam. Ali ne, hoću da kažem, da to možda jeste jedna od komplikovanijih kao produkcijske epizode. Ne, najkomplikovanije, najzahtevnije. Brate, neću da imenujem ko, sedi, ja sam vezao, bilo je, znači, skroz na ćošku, znaš, lako ti zamisliš, ok, ajde da mi sednemo ovde, ti sedneš ovde i kao stavit ćemo kamere. Ali objektiv kaže drugačije, moraš korak iza, gde iza u vodu. Laki je stavio ceo fotke i držao kameru. Gde je u vodu? On je sedeo na ivici i držao kameru ovako da, sve vreme. 2 sata. Šmekerski. Svi su stvarno ispoštovali. I Pera je puno pomogao. Pritom, još jedna stvar. I Berber, svi. No da, pa držali su sa strane, brate, sve ono što ima, ima svetla. Ali da, ja sam tu epizodu, brate, bio polupan. Jer mi nismo znali da se snima i to se desilo sve da. Samo što. Ja sam samo rekao mi snijemo sad. I oni rekli koga? Ja rekao Niko. Kosta dolazi sa žurke. Ali jako je se stvarno... Uređen ko mali servis. Gledaj. Uređen ko mali servis. Uređen ko domaći iz mate. Ba, ono. Ne. Jer gledaj, ja samo blame ono, u fazonu, baš duboko u čaši. I samo meni Voja dolazi, šalje poruku u grupu. E pa brate, kao snimamo. Sad. Pa kao, od kad to? Pa od sad. E kao, brate, jer ja sam stvarno, znači ono, došao sam na vreme na posao, na dnevnu žurku, razumeš, ono, popio sve što sam imao i sada jedan treba da snimam. Buraz, ja sam bio gotov tu epizodu, već ničega to. Ali dobro, ali znaš šta, nije, ti si dosta komunicirao sa ljudima koji su strane, oni su ljudi mislili da ti jeste, kao gledaš ovako nešto, jer, a zapravo nije, nego ti si među ljudima koji su iza. Meni je, bukvalno, ako ja sedim ovde mi stoji Laki i ono, bude napazan, jel se čuje, pitne kvaliteta za zvuk. Ono, Dario kaže, reci Voj da se pomeri tu ili Nika drži mikrofon. Znaš, ono, da. Te neke sitnice koje mi pogledom rešavamo i ljudi su mislili da sam ja prebacio da jurim zmajeve, a u stvari ja pričam s ljudima verbalno kao da, kao razumiješ. Pa juriš tehnički zmajeve, naša cijela ekipa, svi su zmajevi. Spavanje. Proverite samo zvuk. Da vam vozi. Meni vozi. Vozi me, ko Mercedes-Benz. Znaš što je tu isto bilo jako zanimljivo? Što je sve vreme bila žurka na jedrilici. Da. Mi smo morali da sečemo svaki put. Ima jedan deo koji smo morali da sečemo, neću ni da kažem, ali... Najčešće što smo mi sedeli bukvalno kod ulaza za dole, za kabinu. I sad, ljudi su bili na početku broda gore na špicu. I brate, oni prolaze i mnogo, neke pičke bile na bro... Vidi. Neću ništa da pričam, ne znam šta smem da kažem. Poenta priče je da je bilo bolesno ludilo i da mnogo puta smo prekidali emisiju i Nika je tu je bila iskreno, ja mislim da ona bila najbolji gost, možda i Goca isto bi bila tu, toko bi se dobro sad, možda i bolje bi se Goca sigurno snašla, ali je Nika tu bila... Brate, i sečemo priču, prekinemo priču samo zna i sačekamo minut, dva dok se proće i samo ovako. U istoj emociji, istu rečenicu nastavi. To je za edit bilo najlakše. Ja bih ga, brate, dugo bavi, brate. Yes. On je pred kamerom, obrde. Yes. Brate, mnogi su dugo pred kamerom. Pogledaj njega. Kaj našto priče? Dobro, on je TikToker propali. Ne, ali na šta je fora? Što je samo se prebacao na kameru koja najviše plaća. I to je to. To si ti rekao, ne, brate. Nika mi je rekla, Nika je htjela. Što mislili da lov treba se desi? Nika mi je rekla da hoće da dovede... princa Banjice, kod nje ona i ja sam ga nazvao food porn, a ona ga zove foodcast, šta god, da ovaj, oni imaju emisiju i da mi budemo tu. Nije foodcast, zove ga ultra casualni podcast. Ma, brate, mnogo dugo, to je food porn treba se zove kraj. Nego, kao da princ Banjice dođe i s njim da, da priča. Da kao da debatuju i da mi budemo tu. Pišite u komentarima, nam mislite bi to bilo zanimljivo. Što da ne. Znaš šta je fora? I da nije izašla epizoda s njom što sam ja snimio, ne znam šta se dešava s tim. A vi ste snimili emisiju, da, mi smo to pričali nešto od nas. Snimili prije nego što snimili emisiju, da.
svašta smo pričali. Kad te pitala je bi se ti kano sa mnom i ti kažeš ja, ne. A treći date, izlazimo na tri date i treći date, ne. A šta bi radio sa mnom? Ništa. U komentarima, vaj, top G, vaj, top G. Hello. A ne, ali nije, nego na šta je fora, ajde sad ako već tu temu kao generalno, imali smo više ljudi koji snimaju iz OnlyFans, nikoga nismo osudili za to, niti osuđujemo. Ja smatram da ja lično ne bih mogao to da radim. Ne bih volao da se moja žena bavi time. Da, zašto sam debela. Brate, svako nek radi svoje, boli me kurac. Ako si srećan, ako te to radi, radi, brate, imam svoje mišljenje. Naravno. Ne, meni to ono, ne bih volao da mi sestra se bavi time, devojka, ali sve ovo ostalo, brate, kao stvarno, znaš, ko sam ja da sudim? Znaš, ono... Sa Milijem isto bila dobra epizoda. Da, što s imam je bilo dobro. A brate, to je fora, brate. Sa Milijem je jače bilo posle snimanja. Da. Ali Milijem je iznenadio pozitivno jako, zato što je došao skroz lagan, gde ste braćo, lagan, upalio Tompos, brat, priča šta god da pričamo, brate. Mnogo je carski bilo, baš, ta epizoda. Iskreno, znaš čiju energiju sam osjetio u prostoriji odma i vi ste, bili smo u fazonu, wow, kako će ovo sad izgleda. Mislim da znamo kako ga je. Ja sam, ja, ne sada tu kao nešto skenjam, ali brate, vidio sam da nije sve jedno u prostoriji. Ja sam progutao to, zato što znam da imam bolesnik, ja sam stvarno bolestan lik, ali da je singerica kad je ušao. Buras, to nije bilo kao humana. Neko ljubičasta aura da je ugušila prostor, on je seo, krenuo se smeje, i kao, aj baja, šta, pitajte me nešto. I mi kao, brate, čekaj, aj da pričamo. Kao, aj baja, šta baja? Izvređu na sve. Ušao, rekao, mala fuksice, rekao Andri, čemu mala fuksice, moja mala vamo? Šta radi ova, igra Fortnite tamo? Kaže, kole te isprozivo, Darija, sve isprozivo. Kosti rekao da je 2006, pa kad vaci dobru foru, damo više godina. Vidi, rekao, aj Čelovi, čuti. I rekao, brate, puši ga. Bio je zli Mr. Proper. A znaš te fora? Jeste, ali, brate, baš je bilo dobro. Stvar je samo kod njega, brate, njega ne treba shvatati ozbiljno. Ne. Ti si u problemu. Jer on, mislim... Gledaj, ljubi ga, brat, lud je kod zajeban je kod kratko ćebe, razumiješ? Znači, lud je 300. I sad ti s njim nemaš na duel da ideš, jer, brate, to je njegov teren. Tako je. Tu partiju gubiš svakako. Samo je point ono u fazonu da sediš i, brate, ne shvataš ozbiljno to što priča i to je to. Ne, shvataš ozbiljno kad priča ozbiljno, ali kad ovako sve ostalo između moraš da kapiraš da ima da, dosta humora i trola. On nijednu proziku ne baca u smislu ti vređa kevu ili nešto, razumiješ? Nego dođe, ajde, ti razumeš, ono, to je kao kad se kao, ono, zajebamo, aj pedačino, razumeš, ono, prozivaš se kao da je u društvu, otprilike, jer ako ga ako shvataš lično to što ti priča, ugasi se. Sad kad razmisliš ovako... A mi se pogledaj što radi onim kvazi novinarima tamo, brate. Ne, ali ono kad pipka, brate, lakat. To je, brate, lik je genijalno. On je pipka lakat i ona ne trepće, on čeka. Ali on pipka i gleda i ovako pipka, ali pipka ga neže, onako pipka ga, znaš. I tu smo morali da sečemo u toj epizodi neke bolesne delove, brate. Za zec smo morali da sečemo sve. Jebik. Što je bio lagan isto? George je bio lagan. Rose je bio baš lagan. Ne, George nije bio lagan. George neće oprostiti što je polomio Hasbulu, brate. To je jebim gost. Ne. George, brate. Oće public apology, brate. Da, George se ono napio i krenuo da bije, brate, malo ljude, ono... Znaš kao... Da bi nije Laki udario. Da. Nije. Ali bojao. Buli, ono, metak si pa ono, probaš. Jebote, jasno. Šta ti je, brate? Kosta, popi malo, ajde. Metak si pojao između. Šta ti je, Kosta, popi malo? E ljudi, recite nam ovako, kako ne, se čekaj. Kosta čini u podcastu do sad, to me zanima da pišete u komentarima. Realno, Kosta je naš najbolji prijatelj i bavi se inače produkcijom i samo jedna tu glava, legenda jedna. Čuti o tome. Okej, radiš u porno industriji, nema verse. Švedski akcijoni. Švedski akcijoni. Da. Ali dobro, ali pišite nam kako vam se svi čini Kosta. I ko napiše za meni tog Pajnkovića, jebaću vas usta sve. To da znate, odmah u startu. Znaš ovo hoću da dovedem? Da pričam malo s nama. Dario, ajde ući s nama. Ajde, uzmi telefon. Da upoznate, mislim, već ga znate iz 50 naših podcasta. Čovjek iza kamere. Pre nego što uđe, realno, od 1 do 10, koliko biste, budite objektivni, kako biste ocenili Voškast, ono... 9.5, ne verujemo savršenstvo. Ovo je jaka. Brate, iskreno... Šani se, nije. Objektivno ću reći, ima rupa. Sagledajte i sve naše greške, znamo koje su. Sagledajte i što smo možda mogli drugačije da uradimo. Ne. I možda, nemam pojma, ne samo produkcijski, ali kao i naš rad, kako smo možda nešto drugačije mogli da uradimo. Pa znaš šta, ako ono, jebem li ga sad baš... I odnosno na druge podcaste, realno, brad.
Znaš, ja bih dao jednu tvrdu osmicu, bro. To sam sad teo kažem. Da, da. Tvrdu jednu osmicu, pazi, onako... Pazi, nismo, daleko smo 10, iskreno. Jer te dve ocene prave baš velike. Ne, 10 smo kad dovedemo neka imena koja nisu realna. Ja bih osmicu dao isključivo zato što koliko je, znaš, ono, pravimo više grešaka nego što bi trebali, ali se zato ekstremno mnogo cimamo. Da. Znaš, jer desi se problem koji smo stvarno mogli da, da unapred vidimo, ali onda ne bude ono kao je slegnemo ramenima i jebi ga, sad ćemo bez ovoga, nego, znaš, ono, sad jebi ga krvarimo. I tako to je onda situacija kada, no, mislim, jebate, ajde, koliko smo puta nosili opremu sa sobom, mnogo, pritom to je, znači, ljudi, ima opreme koliko hoćeš. I ništa ne snimamo. To tri čoveka ne mogu da nanose sami, brate, i ne snimamo ništa na kraju, ali, brate, ono, ali dobro. Ucimali smo se, brate. Osmica, realno osmica. Što ti misliš? Osmica. Evo ga, i hajde da nazovemo, hajde da uvedemo čoveka, hajde da uvedemo čoveka koji je zadužen za ova dva poena koje nemamo. To je Dario Grabović. Ne morate da me vodite. Daj klapnu baci samo. Čovek koji je zaslužan za ceo edit. Kakav je taj weird pozdrav? Pa htio da me... Brate, nisi ga šišao 3 godine, viš da se zbunio. Brate, vidiš, morao sam kačke da stavim... Druže, imam ono kaća. Sa kutenise! Imam kaciku na glavi. Pa da, ono kao kutenise. Ali ne, čovjek koji je zaslužan ono za... Za ceo edit, za snimanje. Ma dobro, ovih posljednjih mjesec dana malo manje. Pa dobro, brate, znaš kako dobro, kažem, mora... Dobro, moralo da se ide na odmor, plata. Pa jebi ga, brate, kad se mnogo radim, on ga mora mnogo da se odmara. To je crnogorski, brate, ali znaš šta ti nije jasno. Te nisi prestao da puši Wimbledon, pa je sad normalno nadjedno. Ne, znate što sam ja htio da kažem? Koja je meni umiljena epizoda? Da sam čuo da se neka kamera ugasi. Niko ti nije pitao, da znaš. Evo ga, vidiš, to je profesionalizam. Evo, čovjek već provjerovao da su gasila kamera, ali jeste? Da. Mora Crnogorac uže na 2 minuta, mora da odmori, brate. Ušao sam i sjeo sam ovdje i morao sam da legne malo. Kako ti bilo na moru? Bomba, brate, baš dobro, ono, 20 dana sam bio u Hrvatsku, nekih 6 dana u Crnu Goru, brate, odmorio sam. Znači 20% od plate. Lama, drže, dužan si mi još 2 plate, dečko. Pa ja što radio? Što pičeš, editujemo svaki podcast. Ajde, druže, šalim se, drkam se, brate. Čak, naravno, mi smo samo parama. Pa je ovo firma da nije plaćan odmor, druže. Ali kao, znaš, on sve vreme kao, plaćamo, samo pare, plaćanja, sve. Plaća, on samo vidi. Samo su mu pare bitne. Pa, druže, on vidi pare samo kad traži njemu, kad će moj dio da stigne. On plaća, kome on plaća, druže? No, neću da lajem, neću. Da, alo, inače sam se nabrio sinoć već ono da nabrio. Pa evo bio u Hrvatskoj već pričao nabrio. Šta sam ja htio da kažem? Da, meni je omiljena epizoda s Rozijem. S Rozijem. Ko je tebi omiljena epizoda? S Rozijem, kad ste me zamijenili. Ko je tebi omiljena? Ko? Bago je na podcast nešto. Ko je tebi meni je omiljena epizoda s Rozijem kad ste me zamijenili, kad ste doveli onoga Baticu. Čelavog. Koji je ono, skoro izbacio neki TikTok u fazonu, kao da li su me voje, vaj, vaj. Ovo drama, ovo drama. Druže, ja sam došao. Ovo drama, trending sve to. Dobili smo dramu, 2 editora. Ovo ti je underground. Underground. Alo, ja sam došao ovde da pljujem, šta vam nije jasno. Znači, to mi je omiljena epizoda, jer mi je taj lik jebo majku. Druže, znaš ti koliko sam meni dobio epizodu? Koliko? Mnogo. Znaš koja je meni omiljena epizoda? Tipa naša treća najgledanija ima onako tipa 700 bugova. Da, muđa i džota. Ali dobro, jebi ga, to nije do mene. Ja tu nešto ne mogu da uradim. Ja čekaj, samo sekund. Ajde. Ti si editor, mi snimili emisiju. Ti kažeš emisija je na kanalu. Emisija izlazi ovako džota priča. Ne, meni je najveći moment kad Branko uđe da priča nešto pred kameru i zabaguje. On kla... I ovako stoji 40 sekundi i kad se nastavi njega nema u kadru. To mi je omiljeni. To mi je omiljeni bug bio. Znaš, što se to desi? Znaš ti kažem, zato što znaš kada je dobro editor. To je u renderu. Ja dokle radim tu emisiju, dokle sam ja izeditovao i pratio sve, izbacio kad je Vaj bio pijan, kad je Boja prekido i sve to. Kad sam ja sve to uradio, ja sam... Dok sam ja sve to radio, to je bilo normalna emisija. Ja sam slušao tu emisiju, gledao tu emisiju. Kad sam ja stavio na render, ta emisija je bila... A šta je sa posljednjom emisijom, Prince? I to isto, brate. Piše, volim ovaj nostalgičan zvuk iz 1960. brate. Ali šta ja da radim? Ali Kosta, dođi vamo. E da, čekaj, sad odbiriš. Ne, ali šta ja da uradim tu? Ja u tome nemam kontrolu. Pritom, ajde da kažemo za taj Prince Banjice, ja sam bio u Hrvatsku, internet mi je bio sranje, tebi ti znaš koliko sam se ja mučio da... Ja sam tu epizodu probudio, sam se u 6 ujutru da završim epizodu, da izađu 2 na kanal. Ne, ma ne osuđujemo tebe. I ti pitaš je li plaćen odmor, druže? Koji odmor, ali, druže? Gledaj. Ne, ali kao, ja sam se probudio i završio epizodu tipa oko 11 i nešto. Internet je sranje, ja sam tu epizodu morao da stavim da se aplaudu. Ja nisam imao vremena da ja pregledam. Ja sam ušao
brzinski sam pregledao, ja kako sam htio da pregledam, ja sam automatski kliknuo na 40 plus minuta i meni je sve zvučalo dobro, razumiješ? Nisam kliknuo odmah u prvih 10 minuta. Ne, kaperante. Jebi ga, kad je izašla epizoda, istu tu emisiju sam renderovao opet i sve je bilo okej. Okay. Znači, to je bio samo neki bug koji se desio, ali ja na te stvari, ne mogu da utičem. Ti si dobar editor zato što ne plaćaš premijer. Ko ne plaća premijer? On ima full verziju svega, brate. Kako onda buguje, brate? A brate, nije do toga, to je vjerojatno do memorije, brate, do hard diskova, jer imam 8 hard diskova po 4 terabajte i svi su puni. To sad delom na našu stranu. Jer kao, objektivno mi možemo ovo mnogo ranije da snimamo nego što inače. Inače, ljudi, danas je danas ovu epizodu koju gledate. Ovo je subota, ljudi! Ovo falimo par sati da bude live stream. Znači, par sati pali da bude live chat, da čitamo sad live chat, panjkuji se ne prekidaj. Znate koji je još jednu stvar kaže što mi je omiljeno? Omiljeni mi je komentar svih vremena, najbolji dio podcasta kad panjkuji spije gora. Taj komentar, tom liku treba da damo nešto. Ne, mora sigurno. Goranu, paket Gorane. Paket Gorane, za to 100%. Ne znam ko je čovjek, ali dajte mu šta pije. Goran. To je sigurno najbolji komentar koji sam pročitao na... A samo još jedna stvar u odbranu, Darija. Alo, na šta liči to kada mi odemo 5 nedelja i on bude s nama, ono, po Hrvatskoj, sve razumiješ, smo na ostravu, brate, pa nemamo podu da pijemo. Sad ću da ga jebem, čekam samo sve vreme, ajde. Ali situacija je da čovjek, razumeš, sedi na zadnjem sedištu, razumeš? Slušalice, laptop u ruke, edituje epizodu, razumeš? Imam snimak, to ću dubaciti. Editujem, brate, za Mozart segment editujem Despića, brate, i... Ali, znaš kako je najjače? Imamo, koliko ima? Jedan, znači ima dve zadnje klupe, i sad, u toj, znači, jebe idemo ja... Jebe puno opreme! Znači, ja vozim, ili Pera vozi. Pera vozi, ti si pored njega. Ti si napred. Ne, ti si pored njega. Ne, Andrej napred, i mi smo na... Znači, ovako ide, 2-2... I cijela zadnja klupa, srednja, je spuštena ovako i on stavio nogi ovako. Druže, pa šta vam nije jasno? Oko njega koperi, kamere, stativi, ma sve živo, brate. Ali, brate, znaš kako? Možda stane posao, brate. Možda stane, brate. Šta, jeli nazrče, nazrče smo bili, pjevali su Rasta i Relja, ja sam ostao kući, brate, Bobana Rajovića da izbacim. A zbog toga? Zbog čega? Ta epizoda mi je isto baš dobro, Boba me baš postavljeno. Ali mogu pre toga, molim te, kad već priču sad o Zrću, please, evo, dozvoli mi. Okay. Samo da znaš, ja ovo editujem, sve ću da izjačam ako kažeš nešto što ne treba. A mene jebe, to možda ostaje. Slušaj ovo, kaže, ako Dario, molim te, pošalje mi taj neki deo što treba za Reels, i on kaže, evo, ide odmah. Nemoj to da krećeš, ja kažem, brate, okej, okay, promeni ovo. On kaže, brate, jebeš me. Ja mu kažem, to i to promeni. I kaže, okej, evo sad ću. Prođe dan, ima neke druge stvari, razumijem sve. Ne, sutra, to nije čekaj, to, to je bilo da sam još bio u Hrvatskoj. Stani, to je sad, pričaš za ovo sad zadnje. Ne, za kad smo mi bili vamo, stani polako. Okay. I on kao važi, u kolima, mi idemo, ja kažem, molim te, on kao, evo sad ću samo da... Mi stižemo u Nazorće, edituje nešto drugo. Ja dolazim do laptopa i kažem, brate, snimio sam story, jako poške, stradimo ono. I ja rekao, brate, izaditujem mi to, molim te. I on kaže, evo samo ovo da završim, odmah ide. Drugi dan, treći dan, četvrti, mi na Silbi, peti, šesti dan, neko. Dario, molim te, evo ja ću sad odmah. I ne izadituje. Izadituje sam tad kad sam ti rekao, na Silbi sam uradio. Ne, na Silbi sam... Na Silbi sam uradio. Pa jesi, pretpostavi da si... Dobro, tečko, ali sad ja da krenem. Mogu ja sad da krenem? Znači, ne, okej, okay, evo vi tu uživo. Dešavanje, ovako, ja uživo poslodavac dešavanje, i... Dešavanje. Čekaj, ne napušavam te stanje, samo ti lepo kažem. Ne napušavam te stanje, samo ti punim jako. E, inače, vidite sad u komentarima da pišu. Ali, ko napiše? Ko, vidi, ko napiše? Čekaj, ko napiše? Izbacite u Pankoviću, bacite Darija, jebaš ovo malo snima. A to će da bude... Stop. Zamisli, brate, jednu epizodu da mi budemo snimatelji zvuka, a oni da budu vojitelji. To je bilo jako dobro. Ali moramo gosta nekog dobrog. Dobro, Kosta igra Fortnite. Alo? Alo, ti što igra Fortnite, dođi vamo. Alo, Fortnite! Dešavanje je sljedeće, znači, idemo, epizoda, izlazi jedna epizoda, idu rilsevi, ide druga epizoda, idu rilsevi, ide treća epizoda, idu rilsevi, javi se Voja, pošaljite mi rils, jebaću vam mater, hoću da izbacim nešto, važi Voja, evo ti link. Ništa. Ide sljedeća epizoda. Šta me boli kurac, ti si plaćao, mi da pošalji mi druže, pošalji mi rilseve. Hoću da izbacim rilse. Dobro, Vojo, evo ti link. On je vjerojatno hteo poštom da mu pošaljem. Ništa, druže, on hoće da mu ga ja okačim na Instagram, debra. Hoćeš USB da ti pošaljem, druže, ne znaš šta ti nije. Šta ti nije nešto liče? Na disk. Ustupaš svaki frame. Svaki frame da mu pošaljem, da okačim u studiju. On stavi
Okej, okay, u moju odbranu jedina stvar u moju odbranu... A znaš što je najjača fora bila? Izvini, samo najjaču foru da kažem. A znaš, V-transfer, majke mi. Ma ne mogu, brate, V-transfer me nešto zajebala. A jeste majke mi. On uđe na V-transfer i znaš što mu piše? Do you want to accept terms and services? I on kao, vidiš, ne mogu, druži. Klikne agree, tu mu je te, bro, ono, šta ne, ti nije? Ne, jebala ga aplikacija. Ne, jebala ga aplikacija. Ovo je bila dobra fora, ali znaš i sam da nije bilo tako. Jebala ga aplikacija. Kliknuo sam i bude beo ekran. Ali ne, kome sam pokazio? Ne, jebala te aplikacija, ti kažem, instaliraj i instaliraj je. Jesam. E, nisam razmišljao to. I da instaliraj i tada radila. Isključi pa upali, isključi pa upali. Nego sam našao šifru, mi imamo jedan mail naš zajednici, zove se Agencija Jones. Jones. Imamo Agencija Jones, za sto nekih projekata ga radimo i tu je plaćen V-transfer. I fore što, niko ne zna šifru toga. Niko ne zna šifru maila već godinu dana. I ne možemo da nađemo, a ne postoji backup mail. Ono, šifra maila Jones. Nije, nešto glupo je. Nešto najgore na svetu. Najgore, ali nešto to je znači fora, kad ti pogodiš šifru. Ti treba lakije na telefon da dobiješ da te on odobri. Ako ne odobri tad, ne možeš da uđeš. Ja ne mogu prvo da dobijem šifru, konačno je nađem. I Laki, ne javi mi se, nestane kod, ja zaboravim sutra koji sam šifru ukucao i tako opet iz početka. Nebitno, šta sam ja hrenom kažem? Ali sad ja njega prekinem, ali... Antiverziju, izviniš da te prekinem, nije ga prekinuo i onda ga samo zaseko, razumiješ? Ne, ne, samo što sam ja htio da kažem, godinu dana Voškest. Iskreno, možda najbolje i najgore iskustvo u isto vreme. Zašto, daj argumente. Zašto? Najbolje zato što, brate, ono kao, ono, od početka smo krenuli tu i ono, ušli na taj... I kupio sam kola. I kupio sam kola između ostalog od Voškasta, ali kao, ušli smo u taj svijet, brate, podcasta, nismo znali ništa. Ja prije nego što sam krenuo podcast da radim, ja sam se bavio video editom. Ja, druže, imam projekat koji treba da završim za 7 dana, a ja ovdje snimam u petak, treba u nedelju epizoda da izađe, razumiješ? Trebalo i meni i Kosti je trebalo vremena, Koletu, ne Kosti, trebalo je vremena da mi, druže, uđemo u mašinu, kapitaš? Da, da. Trebalo je, sigurno smo mi imali grešaka i sigurno je bilo propusta, ali mi smo tu bačeni u vatru. Istina, mi smo pa, tu svi, samo svi, krenuli, ali bukvalno ne kao, ne pričam kao za mene i Koleta, nego mi, misleći da, na sve naravno. Naravno. Mi smo, mnogo smo morali da snalazimo i da, brate, da improvizujemo da bi neke stvari završili. Zato mi je, i onda sad, posle nekog vremena, imamo, došli smo do toga da snimamo epizodu dan prije i lagani smo, možemo da završimo, da, razumiješ, da stigne epizoda. Što ne bi volio da se dešava nikad više u životu, ali nema veze. Ko mene jebe, druže, ono kaže, vole, ti si plaćen za to. Gde sam plaćen? Ne, to on, to on ti daje platu, on da, te plaća. Vaj, mi da plaću. To ti je kao ono kad dođeš, brate, i kažu, srednja nije obavezna, brate, znaš, ono kao, ej. Ti idi ako rećeš. Ti idi, dačko, ali ne. Zato mi je najbolje iskustvo, zato što te, bro, ono, ni od čega, brate, ni od čega, ja se tako kažem? Od ničega. Da. Od ničega, i brate, od ničega, ni od čega, i brate, ono, brđe, baš smo bili novi u tome, i brate, svakako, baš smo se dobro snašli. A nije, znaš šta, realno... Baš smo se dobro snašli i isplivali smo u tome, teško je da se nađe takva ekipa, ono, da se sklopi takva ekipa. Tako da se spojena za Pankovića što se tiče toga, realno, jer... Svi i odmah mogu mi 10 za prekidanje. Dalje? A nemoj, drugo ima je, brate. Dobro, minus 10.000 eura za prekidanje, za svako prekidanje. Znači, mislim, ja dobijem euro, to mu je super power. Kada prekidam mi se puni euro, pušite ga sve. Alo, okej, okay, gledaj ovo sad. Dajem 200 eura koji seče, ne samo za tebe, nego svaki put kad smo rekli izvini što te prekidam. I da stavim jedan klip. Ja mislim da bi bilo sigurno Panković neće sad da bude u nijednom delu tome, jer on nikad ne kaže izvinite da te prekinemo, samo kaže, a brate, slušaj ovo! Dobro, okej, okay. Ja ne mogu da kenjam o tome jer ja znam zašto to Voja radi i meni je on rekao tebra da mu ja kažem kad prekida. Pa i to je stvar, brate, ja njemu kad kažem da prekida, on mi kaže bole me kurec. Ali, znaš te fora, znaš te fora. Razumiješ, mene prekine dok ja krenem kažem, ja njemu krenem da kažem, e Voja, nemoj tako da prekineš i on me prekine, razumiješ? E, ali gledaj sad ovo, pošto postoji teorija, Evo ga. Da su vam zemajci u nego, tako je u Smederevu, brate, znači, ovoj džale koji se bavili... Ne, pošto postoji teorija... Na Tajlandu kad sam bio, brate. Alo, na Tajlandu kad smo ja i Gastos. A to je, to te sprdo, Petar, to nije... Postoji teorija o ono, multiversu, brate, kao postoji mnogo univerzuma, sigurno postoji jedna verzija da je Voja ne prekida, brate. Gde je Voja, u stvari, Michael. Uf. Ko? Znate što mene najviše ide na kurac što se tiče snimanja? Kad Andrija uzme, sedi ovako, znači on, ja onda neće mi uhvatiti ova kamera, ali on sedi ovako, priča s gostom i sad gost nešto priča i sad kamera je na njega i on ovako uzme.
Ali nije, nego, brate, gledaj, imam vodu u koljenu. Imam vodu u koljenu. Bole me kurac, druže, preko gosta ide ovako. Ja moram, druže, da mijenjam, mora široka kamera i oni dalje u kameri. Ali nije, voda da je dobra, ne bi vadili iz kolena, brate. Kako zato ti piješ? To ti kažem. Došao je Dario, osro nas je. Ne, ali nisam ja u nijednom smislu kao nešto kao da ja vas... Mislim, ja da imam potrebu da vas pljujem, ja ne bi radio ovdje, razumiješ? Naravno. Ja ne bi radio. Ne vređamo se mi, ne brani, stilo odnoš, ako ne želite. Pan Kosti pogotovo. Ne, ali ne, što moj, da nas... Moj jeter ima trbušnjake. Da se navrati... Jutre, danu pod hitno. Da se vratim na priču zašto je najgore iskustvo. Zbog... Pa samo pričaš što je najgore. Pa, druže, pa zašto si me doveo ovdje, da ti čutim? Ne, nego pričaš samo najgore, možda što lepo. Ne, pa sad sam rekao da je, prvo sam rekao najbolje. Što je bilo najbolje, što smo mi retardi? Ne, nego što smo te, bra... Što smo, brate, plivali svi zajedno, a davili smo se objektivno, brate. Davili smo se objektivno, isplivali smo i sad smo... Da, jer Crnogorce mrzi da ne uče da plivaju. Ne, sad smo dobili plate, možemo kupimo šlauf, ne moraš ni da plivaš, brate. Ne mora, ja skupio Škodu. A najgore iskustvo za to što smo, brate, toliko neorganizovani. Da je to pakao. Mislim, neorganizovani što se tiče nekih stvari. Da neke stvari koje ne možemo da utičemo, kao što je da li će gost da se pojavi ili ne. Mamu li ti jebem u pičku dva dana za, si nas za redom ispalila. Ako si rekao? Ako si alo, jebao sam te usta. Ali nebitno, mi na to ne možemo da utičemo, ali na neke druge stvari možemo da utičemo i nas boli kuda. Ali, da isto to, to mene zna da... Svaka osoba u našoj ekipi, brate, znaš... Ovo nije ni blizu jedine stvari koje radimo. Svi mi ovdje imamo privatno još, mislim, ne privatno, neki od vas i javno, još 6 stvari, razumijem. Znači, evo, Boja svaki dan ima salon. Da. Znači, to je već neizbežno. Andrej ima isto svoje cimanje, brate. Imam cimanje. Imamo cimanje. Cimamo se, Kosta, brate. Isto ima, ovo mu nije jedini posao, brate, razumiješ ono. Ovo mu je side hustle. Ne, bukvalno. Tebi ovo isto bu neku, ovo ti side hustle, brate. Pa dobro. Na sve to, što sve to sa strane imamo te, brate, mi stižemo da izbacimo epizodu nedeljno, osim prošle nedelje, da. Zato što je... I da budemo najjači podcast na Balkanu. Da budemo najjači podcast na Balkanu, mislim, ko su vrijedi, ono... Dobro, ali sad, ajde... Daćemo ti statistiku, dečko. Tebi, koja je tebi ocena, ono, celog iskustva celog iskustva, pa, brate, 10 od 10. 10-10, pa da. Pa niko je se ti rekao, pa što sam rekao njišto, njemu je 10, jer znaš da je zbog ovih jevara. Lep si drič, ono kao. Ne, ali ne, stvarno mi je 10-10, brate, pa nema, to su sve stvari koje se dešavaju, to ne mogu da utiču toliko na ocjenu ovog dobrog drugog, tebra što smo mi napravili, sagradili, kapiraš? Da. Ne može, brate, dešavaju se... 10 je zato što je on tih dva koji nama fali, zapravo on sjebe. On sebe pokriva. Tako je, brate. A šta mu stari? Čekaj. Mi smo rekli 8, ti si tih dva koji fali, brate. 8 to si rekao na početku, da. A 8 od 10 zato što su dvije epizode nisu izašli. 1. E vidiš, tu sam bravo. Šta? Bravo. Rekao sam 8 je, ali ne snima Dario. Jedan. Pa nula treba. Znači jedan zato što kao editovat će Dario. Okej. Ali ne, ali... Završi bif, molim ti, izvini se. Ne, ajmo to. Samo imam bif da kažem dečku da ono... Neću ja sad da ga vrijeđam ni ništa, ali kao stvarno to se ne radi na taj način. Da on snima cinematic kadrove za podcast, to ne pije vodu. I to mi je samo problem bio zato što sam ja mnogo više posla imao nego što imam inače. Zato sam ja imao potrebu da ga isprozivam. A ću da se prozivate vi sad na TikToku. A ću kombale me kurac da prozivam se, ja slikam te vrono. Nego ti ja kažem, ako ikad radiš podcast, nemoj da ga radiš kao što si ga radio nama. Hvala. Ono, ako ga ti edituješ sam i tebi je to lakše, onda okej, okay, ali ako neko drugi edituje, samo ćeš da ga ukanališ još više, ono, brate, to se radi iz jednog cuga, kao svaka kamera što sada ide. Sad ću sve da izmijenjam ovako kadro. Kako se zove? Ona ide iz cuga, razumiješ? Ja samo imam dijelove koje ću disječem i dijelove koje neću disječem i to samo radim ovako. Da. A ne, ja sad da gledam kadar iza Jonesa, brate, on iza njegovog kačketa, on snima, razumiješ? Kad si ti upozna njih? Koga? Andriju, na primjer. Andriju sam upoznao na moj rođendan. Ja, ljudi, ta pa, priča. Brate, ja Mostu sam upoznao dva dana pre mog rođendan u onom shot baru. A, bravo. Če zapravo vi ste isto znači. A ti drugo da upoznaš Kostu, brate. A ti si ga doveo. Ti si ga doveo i jedna si čekao meni Kostu da upoznaš. Upoznao sam ga u biblioteci. Ne, John Smrišti. Ne, zato što je for... Andrija, znači. Dar i ja smo se upoznali preko jednog tadašnjeg drugara, išli smo zajedno u Crnu Goru za vreme korone,
on je radio u Podgorici, mi smo otišli po njega, otišli u Budvu, on kaže, imam drugara, upoznali smo se preko Discorda, igrali smo Kanter valjda, to je neki batica, kao, do jak je na Twitteru, by the way, pravite svi Darkana, bre, najjači gas na Twitteru. To sam ugasio davno nadalje. Pa, stvarno, ne radiš to više, što? Pa, već. Vrati se, man. Prešao sam tu igricu. Ok, da, da, Twittera sedi ispred vas, ja se izvinjam. Izađe šahovsku tablu, ljudi hoće igraju tablica do djeda. To ti kažem. To ti kažem. Sve o svemu, upoznali se tamo u Crnoj Gori, imali ludilu avanturu. Vratili se. A mi kaže, brate, ja bi prolazio... Ja poslije dva mjeseca rekao, ostalim se za BG. I brate, shvatio je da je najjače. I on je tu krenuo da radi, mnogo smo tu stvari zajedničkih radili i s raznim ljudima smo radili to. I on kaže, brate, hoću da napravim rođenu u BG. Ja kažem, ajde, ti pomogu. I on kaže, top, može. Uzit ćemo taj splav, to i to. Pritom korona, ne može ništa, poslije 10 dana uveče, ne može. Sećam se toga. I ja kažem, ajde, ja sistima maksimalno. Pazi, rekli smo da, mi smo u 10, u 9 došli, u 10 već treba budu ljudi. 10.02, neću nikad to da zaborav. Mi donali piće, vukljali sve. Kaže on, brate, gdje su ljudi? Ja mu rekao, zvaću ljudi, napunit ćemo veliku žurku, onda odi svoju ekipu iz Crne Gore. I on kaže, brate, ja bi napravim baš veliku žurku, a kaže, ne brani. 10.02, ni jedna osoba nije došla. Se nije pojavila. On je pozvao, brate, druže, šta li ovo, gdje su ljudi? Mene boja zove, mene boja zove. I sam mi je rekao, brate, Dario si ucavio, htio da stavi rođen sa 20 ljudi, ova će kurac, zovi sve. Sve. Da, a znaš što je najjača fora od svega? Mnogo ljudi. Ne, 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 to je akcija bila, brate. Znaš ti što je najjača fora od svega? Što ja u tom momentu dolazim u Beograd, brate, sa 1000 eura, da živim 3 mjeseca, kapiraš? I čeka me, brate, od... Tad sam radio s Glory Days-om, čeka me, brate, od njih tipa 400 eura. Me čeka ovdje, jer sam to radio dok sam bio u Crnoj Gori, čeka me kod njih. I ja uzimam te pare od njih i samo ovako voj prosleđujem. Za splav, za piće, za sve te, bre. Znači, ja sam bio u fazonu, druže, samo ću da napravim rođendan žurku, hoću da napravim i to je to. I on kao, ma da. 10 sati, druže, ono, kao, trebaju ljudi da dolaze, druže, ja i Voja sjedimo, onamo. Ana moja nije došla. Niko mi nije došao na rođendan, druže. Ja sjedim, donijeli ja i on, druže, 3 sata vucerali piće, umrli, krsta mi. Mi u 7 došli da spremamo rođendan. Ostrogamo. Ja i on dolazimo, druže, nema žive duše. Prolazi vreme. Samo kad su krenuli ljudi da ulaze, druže. Taj, lavina, razumeš? Na kraju, samo ću da vam kažem da sam ja sam doveo 7 ljudi, bilo je 150 ljudi, ja sam 7 ljudi znao na žurci. Nije, znao sam Janu i Ćuka, 9 ljudi sam znao na žurci. Vidi, bilo je... To je maksimum koji sam ja znao, bilo je 150 ljudi. I kako je bilo? Najjače. Najjače. Zamisli njegov doček u Beograd, brate, kao u fazonu. Kao da sam uz novim piski igre bio. Ono, pa možda neke prilike, brate, imam ove Glory Days, radim sa njim. Kako je, bre, poklone? Usam, brate, ono. Ne, pa, donijeli su svoje pa piće, da ne troše moje. Dolazi, i ono, 150 ljudi, brate, havarija. Mi smo imali epizode, brate, gde smo... Ne. Pazi, ne, ja ostao nisam, samo da kažem moj ugao toga, pošto sam ja došao na žurku, ono, jedna me zvao, nisam ni tebe znao, i njih sam, malo sam da, i vas znao. Da, mi smo se znali. Ja mislim da sam njega ja upoznao par dana prije žurke. Mi smo trojili u septembru, da se družimo, kod Bojena, kod Rizaški, i to je to. Septembar, oktobar, tako. Znači, ovo je novembar, treći. Novembar, to da. To je to, znači, to je bilo to. I znam samo da kad je krenula se puni žurka, Andrija kaže, dođeš na neke rebe. Andrija lozi sa 7 žena, burazi sa zonu, bravo, Andrija. Kreće ludilo. Jer ja sam odatak izašao, ja mislim, oko 8-9 ujutru. Kosta zaključao splav. Da, ja mislim da je ostao... Delić! Koji je ušao ujutru u delu i kaže... Broće, ja sam čuo da je Darkanu vrođen, da nije ga... Ja kažem... Delić, ja smo ostali poslednji, brate. Znaš ti krenuo da pričaš, pa sam teo te vratim, ali su oni nastavili na žurku. Vreo, a? Za silbu. Evo ti ovaj. Za hvatanje limenke. E, za hvatanje limenke, to. Da, te bro, ljudi misle da je to ono kao iz više puta. To je bilo prvo bacanje. Poslednje pivo, vidi se da je zalazak sunca, što je kraj dana. Poslednje pivo i to je jedino pivo koje smo imali. A reci mi jednu stvar, šta sam ti rekao će se desiti? Ja kažem, odvojamo 2 videa, bacamo limenku i mi naravno okrećemo brod da pokupimo Andriju sa daske i da uzmemo limenku van vode. Ja kažem, Dario, snime ovo iz 2 klipa, pošto će vidjeti da pišu u komentarima, bacate u more, mi smo svakako uzeli da ga kupimo. Da, mi... On kaže, bravo, to je genijalno. Predvidivi ste, šta da vam kažem. Uraz. Na šta ćemo da uradimo? Komentar. Vi ste se vratili tu da pokupite tu limenku. Jeste u isto vreme zalo za druže, mi smo otišli. Dok pišu taj komentar, mi više nismo na tom ostrovu. Sutra da se vratimo, ne, ja sam pokupili smo još 700 eura dan za gorivo i za iznajmljivanje. Ne, što da bi pokupili limenku. Da bi Andrija, bacili drugu limenku i pokupili. U trenutku kad ti okačio taj video, kad ti pišu, ljudi, mi smo na putu za Novi Sad, druže, razumeš? Bukvalno, brat. Znači, jeste, sad smo mi se vratili. Ne, ali najče, poro svega, samo ne znam zašto, je Andrija isekao deo kad njemu ispada rame. To je najjači deo ikad! On znači hvata limenku, pije
i on baca limenku. I to je karma, realno, zato što sam bacio u more. I u tom momentu njemu rame ispada. Ja sam je nezadno bacio, ja sam ovako zamako i nekako mi se ono... Sada ide sledeći kadar, on ovako. Ali ja si daje vedas. Da, da, pokušao drži balac. Dalje na dosti i ovako kao vraće. I lik se prevrće, ja se zonu... Ja se zonu, ispalo mu rame, a nije, nije, šta mu je, kaže. Ne, ja sam u fazonu, spuštam telefon, da li da skačemo za čovjeka, ako mu ispalo rame, kako se da pliva, jebote. Da, da. A i on izlazi, on je, dokle je padao, on je u letu, spravio rame. Kakav film je, bote? Alo, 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 alo. Kakav film je, bote? Dolazi Wolverine da, da samo, jel može autogram? Da, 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 tako da, meni je samo taj dio što je on izbacio, da, da mu ispada rame, meni je to ono... Još veći highlight od toga da uvatio limenku, ono kao. Znači, ali brate, pa da mi pisali, eto, eto, pobace more, limenke u more. Pa to je još više komentara da bustuju komentare. Ali, neki... ali, što je najgore, što je to baš i daleko bilo te, brate. Daska je bila, daska je bila koliko? Bila je... 15 metara, sigurno. Ma nije 15. Ma kada pa sigurno? Nema šanse 15. Nije baš 15, nije 15. Ne, 10 metara, ali išli smo jedno 35-40 sat. Nismo, išli smo 20 na sat. Nije 20 koliko? Sat. Koliko smo išli čvorova? Nije, je... Na koliko čvorova? Na koliko čvorova se stali na dasa? 10, ali ja sam digao za Andreju. On je, pošto bio doktor, on je vozio do jaja, ja sam ga vozio na 23-4 čvora, onda je Kosta probao, htjeli smo s Kostom to da Kosta snimimo. Kosta nije uspio. Stane na dasku, burza. Čudi me zašto, da nisi možda nije na posteku prst. Bije masa joystick, brate, da. A, naradite ovo kod kuće, ovo su trenirani profesionalci, jel' tako, Despić, pogledaj u kameru? Jeste. Stani! To je mnogo. Stani, stani, pojedi ova kamera, moram. Pazi facu, onda je ukreti! Bulj, bolje bulj. Lagana pića. Ajde, gdje pamet. Pamet, makaze do tri. Ajde, pamet. Ja sam sudio, ček. Sedi, sedi. Ovo, ovo i ovo. To je to, sedi, sedi. I nema ono, naš, na virenje, nego, na sat. Ne, na sat i nema, i kad se puca, nema ono nisko, nego u leđe, gore, sapuko, kosko. Fair. Ajde, ajde. Makaze! 1-0. 1-0, fukso, Lalena čupa. Ja pa ću to s tamo. Parkane, makaze! Paprikane, makaze! Ovo je jedan pičko ćelo! Paprikane, makaze! Paprikane, makaze! Bravo, kurvo, ćelava! Čupava! Ali do tri! Pa gotovo! 2-1! 2-3! Jednom, Bajo, pa nikad u životu! Pa De Singer nikad ne bi dva puta! 3! Jel Bogdan vernik? Jeste, vrlo čudan. U kom smislu? Mi smo pričali, ali mene zanima šta je mislite o tome. Pazi, ja od sve dece ja sam najviše teoloških rasprava imao sa Bogdanom. Imao sam i ja dosta njih, zato vas pitam. Vrlo često smo, on ima naravno svoj... Ovaj, jedan put mi nešto je neki prank napravio, pa kao da je postao ateista. Mislim, tu sam mogao da... Pola sata on mene tamo spuzno stavio, negdje aparatićena i na ovo, i ovo, kako on kao postao te, kako prestao da veruje u Boga, i ovo. Mislim, dosta sam se dobro držao, zato mogu da pominem. Niste pukli pod pritiskom. Nisam pukao pod pritiskom, nego sam bio kao polako, znaš, ono, idemo. Faza. Ajde, pustit ćete. Faza, sveći, pustit ćete celu priču. A koje su teme koje prolazi? Jeste, ali bujan, on je jako bujan, znaš, njemu treba prosto malo ne bi mogao da radi ono što radi, ne bi mogao da ima toliki taj odjek, taj njegov posao, ne bi mogao da ima i toliko pravda i svega toga, tog uspeha u toj zoni ovih biznisa, ne bi moglo kad bi on sad, ovo čemu pričamo, stajao i previše se pozabavio sobom. Previše, pa ne mora previše, ali ja mislim da on je, mislim, to je moje mišljenje, možda ja grešim, ali moje viđenje njegovog tog nekog načina razmišljanja je da on samo to ne zove Bog. On veruje u nešto što postoji i neka veća moć, ali mislim da on samo to nije sebi, ili možda je to neki odbojnost možda prema vama, možda nije, možda, ko zna, nije, ali nije, on nije, ima neku svoju verziju toga u što on veruje. Znaš šta, on je, pošto je to, on self-made, čuveni problem self-made ljudi, znaš, on sam je sebe napravio, živo istinu, nikoga nije, ni pomagao mu, ni gurao ga, ni ovo, nego je sam izdigo se, sam je ni od čega napravio, to svi znaju, to je opšte. E sad, tu uvijek zamka toga da ti onda sve stavljaš u proveru. Znači, veruje on, ali hoće da proverava. Da, da. I on sad skloni još uvijek, to je, za sad proverava, on to zna, previše on iš u crkvu, previše si pričaš i evo, sedi to u njemu sve, ja nemam nikakvu brigu oko toga. Ja imam samo to da neće slučajno da u jednom trenutku se ne prelomim pa da ode u monahi.
A za ostalo mi nije. Da. Mislim ne, da me to mislim plaši. Mislim da možda mu se desi. Nije da me to plaši. Zašto je previše velik ekstrem vamo? Mislim zašto da će da okrene sudsku. Zašto je ekstrem vamo i radikala mi ovdje, tako da može sve da bude. Da, nije. Šalim se, nije to. Ima jedan onaj naš pevač, Milan Stanković, on se zove naš, je li tako? To ne znam, to je kao neka nije? Teorija priča. To je trebalo valjda da bude, ne? Nije, a ja sam mislio da jeste, negdje sam pročitao tako, možda. Kažem ti, mislim njegov te teme, od sve dece on je najviše te teme zaista prihvatio i bavio se njima. I on je uvijek imao neku kontra priču, uvijek smo se raspravljali mi, uvijek on ima nešto ne, ali zašto? Pa hoće da brani nekoga iz Evanđelja, pa on je, kaže, pazi on će da brani nekoga, ima ona priča sa darovima, one, sa talentima, one koji zakopa talent. On je jedan dobio 5, drugi dobio 2, ovaj dobio 1. I ovaj, kažu, otišao gospodar, evo tebi 5, tebi 2, ja ću neko vreme neću biti tu i vratit ću se pa ćemo da vidimo šta ćemo da. I vrati se on i ovaj kaže, 5, evo ja sam uložio 5, još sam 5 zaradio, 10 ti vraćam, kao to je tvoje su pare, pa ti vidiš šta na to prike, ćeš me nagradiš, nećeš. Ovaj koji je bio 2, evo ja sam 2, ja sam još 2. A ovaj što ima 1, kaže, ma ja znam kakav si ti nezgodan čovjek, nego se lepo zakopao u zemlju i čekao da se ti vratiš. I on kaže, pa što nisi dao nekome ako nisi mogao sam da umnožiš? Pa ne, daj nekome, pa neko mogao da umnoži kama to zli i lenji slugo. I sad, Bogdan brani baš njega. Šta je on kriv? šta je sad šta on njega kriv? Napadate, da? Ne znam što on nije prosto mogao, on je... otprilike to ziheraški jeste kao sve radio, ali on imao povjerenje pustiti tu priču. Tako da će on tu svašta da proverava još, no onda naravno u nekom periodu života će doći pa će se ove, što kaže, otvorenije pozabaviti. To mi je taj plus što mi kad uletim ribi u DM ili ono zapratim, ona mi uzvrati, kapiraš? Da. I onda ja tu... Ali dobro, ne mora da znači ćeš karati samo zbog followera. Ne, neću je sigurno karati. Nego tuđem u priču, razumiš? Ne. I javio sam se, to jest vidio sam da ona mene prati na Instagramu u decembru, to je bilo fazon oktobar kad sam je prvi put video, i bio sam zovem, brate, koliko lepa devojka ovo ono, ali naravno nema toga ništa naša, ja priđem tako devojci to. I onda vidim da me ona prati, lajkovala mi neku sliku i ono, pored svih lajkova, brate, vidim njenu, ono da me lajkovala, nisu bile ni verifikacije, ne možeš ni da vidiš. Brate, ono. Ali si našo, ali naletela mi je jedna slika koju mi lajkovala, ja ušao na profil, to je ona, ja zapratim nju, brate, ona mene već pratila i krenemo se dopisujemo od 2015. u decembru. Dopisivali se fazom pola godine, tu smo prestali da se dopisujemo, zato što ona otišla nešto preko, imala neku saradnju i nije se javljala. I ja sam bio u fazonu i kao, javi se ono kad stigneš i sve, i ona se nije tu javljala i onda sam sve tu smorao što se ona nije javljala i ja namjerno njoj nisam to da se javim. I revolt, mjesec dana kasnije, brate, ona se meni javi i izvini mi se što se nije javila. I onda sam bio u fazonu, ova je drugačija, brate. Znaš, ova se sama javila, izvinila mi se i kao, znaš. I dopisivali smo se mi tu još i shvatio sam da ćemo se smuvamo, brate, za moj rođendan, ono, 2016. kad mi je... poslala kao, sjećate pre one slike milioner mentor, brate, na Instagramu što su bile kao mentor motivacija. Mentor milionera, kao ona, znaš, citati. Ona da, ti citati. Poslala mi je, brate, nešto kao muškarac i žena kao u nekom dobrom autu i kao za svakog uspešnog muškarca kao treba i uspešna devojka, kao treba devojka da bi postao uspešan ili tako nešto. To mi je poslala kao za rođendan i čestitala mi je rođendan tu sliku. Slatko. I ja bio u fazonu. I bo, brate, znači, she wants it, znaš. She wants it! Ne, nisam bio u tom fazonu. Nisam bio u tom fazonu. Ne, she wants it! E, ali sve vreme kao, ne, on ne, pa ne, nisam mislio na to. Nisam zazbio. Nisam mislio na to. Druže, rekao si... Oće, brate, taj život sa mnom. Majde, šta se vadiš, druže? I uglavnom... Ismijemo se na BTF-u, brate, drugom, ono, 29. septembra, na godišnicu kanala. To je baš lepo, ne, brate. Ne, iskreno, zanima me, koji je tvoj idealni tip muškarca? Kaj mora da ga nacrtaš, kakav bi on bio? Ali da ga opišeš, da fizički i psihički. Slični. Slični. Imaju šiške i to. Ne. Kratko tu kao šišani, imaju lepe face. Dobro. Ali imaju pločice. Noge, da. Dupe, dobro. Ja imam dobro dupe. Ja mogu da ponudim, ja imam dobro dupe. Pašno to. Ali,
veri mi, bite ta neka hemija, znaš. Tako je. Kako hemija. Te neko odradi, odnosno kako radite od sebe među sobom? Znaš, uvijek sam mrzela neko nabildovo neke ono džiber kao, kao nešto beže bre, možda se popiješ kafu sa mnom. Znači mora bude malo inteligentan, malo da je... Dobro, ali znači će i ti baš nagrovani... U stvari da se smijemo ovim glupim fazonima. I Andrija kao... Pojela ga. Jel misliš da ćeš se ikad smiriti? Da. Kad će se smiriti? Kad će Darabu Omara da se smiri? Pa vidim, što bi ja sad gušila svoju energiju kad je full sve? Ti ako sa 70 se osjećaš kao da možeš da osvojiš ceo svet, tako trebaš to da uradiš. Bukvalno, nemoj da staneš dok ne osjećaš da treba da staneš. Da, jedino što je ovaj posao naporan i težak. Da će mi biti ono kao u fazonu, ej, kao, ne da zašto ja nemam snage, nego kao, aj sad kao, brate, ja sam to pričam, kao Kosta kad me se oženi, ima decu i to, ja sam kao nego u nekoj kući pored mora, ovaj, kao, vrčkam se, ležim, putujem svetom, ovo, ono, kao, on dođe, obilazi me, kao, mira neki život. E sad, kad će to biti, da će to biti? Za par dana mi je rođendan. Ali ti neće žena gledati ovaj podcast? Šta, ne razumijem. Ali imaš decu? Imam dvoje djece. Stvarno? Jesi ti googlo išta? Nisam, brate, hoću da imam se poznamo. Imam dva sina i sad kad gledam vas dvojicu, ne daj Bož da ispadnu kurvi. Imam dva sina, jedan ima 3,5 godine, drugi ima 6 mjeseci. Da. Stvarno, čestitam, brate, svaka ti čast. Da, vidi ove propaliteta, niko ništa. Ne, to mi je motivacija. Ja, brate, propagiram priču sve vreme i svima ovdje zezve, brate, kao do 25. Hoćemo mlade. Koliko imaš ti godine sad? 21. Ti imaš 21 godinu. Dobar si, brate. Možda bi mogo ko Eddie Murphy. Realno, sutra napravim decu, brate. Šta sutra napravim djecu? Mislim da bi ja mogu nekako se bavim stand-up komedijom, brate. Nemam curu, raskinula je sa mnom, ostavim. Ko je raskinula s tobom? Ona, devojka. Kako se zove? Kasandra. Čekaj. Hans, smiri se. Imam tu jedan razgovor. Ja sam otvorila OnlyFans zato što OnlyFans za moj put, za moju karijeru i za moj karakter ima smisla. Meni ima ne smisla. Ne preporučam nikom da otvori OnlyFans. Nije za svakog. Sam ako neće da vidim pare, to će kaži. Ali ne možeš, Buraz. Kakav je keš? Ajmo o tome. Samo ćemo reći, riba ima kućicu cijelo ovdje za sebe, dok se mi šest guram u jednu, brate. Let's talk about numbers. Pričamo o brojima. Pa, keš je dobra kinta, jebote, nisam očekivala iskreno toliko dobru kintu. A kako nisi očekivala, ne? Očekivala sam dobru kintu, ali nisam očekivala toliko dobru kintu. A ja ti dobar sadržaj. Hoćeš vidjet? Da. Ajde. Damn. Kako sam ovo klin uradio, može jedan, ono, Buraz, like u chatu, u komentarima, please. Evo, pokazat ću im sad svoj profil, ali ako neko želi vidjet Buraz, nek plati. Dođe, gledamo, Andrija. Lokatana, nešto, evo, gledam. Brate, ima nešto golo? Pa to se plaća. Damn. Dobro, fotogenična si, to ću da kažem. Fotogenična je, hej! Voli te kamera. Da, jako da. Me voli. Ja sam na pogrešnoj strani broda. Da! Ti si... Pa nisi pored nje. Pored nje si. Dobro, strani, na dobroj strani broda. To je zadušno. Plati pa se klati. Vi plaćate, ja uživam. Ali mi nije dala, nije mi dala, no, nisu mi dali da to sve. Fun fact, oni borazirima isto tetovaže, mislim istu, paralelnu tetovažu. I mi ovdje jedan drugi ima su stavili. Ti imaš i oca ovdje, ali tako? On ima tvoj mamo iza. Pa da, on kad je bio unutra, on zapravo, tetovažu. Mlađe je bio unutra pre mene. I ja kao, brate, dolazim, on odlepio, smo na staklo smo ono pričali. I brate, kao, koji gas, ovo ono, sad morat ću ja tvoje. Rekao, ma lagano, brate, silo. Gdje on uradio to u zatvoru? Ne, on kad je bio, ja sam uradio napolje, onda kad sam ja bio, on je uradio, brate. Da. I meni stiže pesma, brate, i cijelo, ono, si čuo, brate, pesmu, si čuo pozdravnu poruku, Burazer uradio na jok, ti si čuo, znaš, ono, brate, gorim, lomim plastične flašu, mi viču, alo ti, freestyler, ti izbacimo odavde, znaš, kao, brate, i te fore, znaš, ono, ma show. Baš na tom samom početku moje karijere, oko 2008. Mislim, koliko imaš tad godina? Pa ne jasno, brate. Dovoljno. 30 godina. Prvo
Koja mi ja počeo kao da nismo krenuli, 30 da repim. Ja počeo 30 da repim. Ko to ni Derasi, znaš? Oni nisu ni osnovnu išli. To ni Derasi. Ja 2009. U osnovnu krenuli. Ali čekaj, ti si igrice tehnički... To je moj podcast, bura. Ali čekaj, ti si igrice tehnički sa 30 krenuli da repim. Pa isto tako je i to ni Derasi. Ja mu stvarno svaka čast, brate. On je stvarno sa 30, brate, napravio priču. Ono, isto Tony Derasi, prijatelj, on je do 30. igrao breakdance i... Si igrao, si ti trenirao breakdance? Ja, pa ono, nešto malo, da. Pa dobro, mi smo zapravo isti onda, brate. A to se zvalo nekad repovanje. Repovanje u 90-im se, ono, podrazumelo se ti nešto kao breakdance-uješ to, ono, u vreme Dr. Iggy-a i... Da. I ono, pokažeš, i Beat Street-a, ono... Battle. B-boy battle. Tako da, šta smo pričali, bre, za te... Za freestyle-ove. Za freestyle-ove te početke, ono. Morali smo da se snalazimo pomoću štapa i kanapa, nego... Dugo nisam imao ni Facebook, ni... Ma ništa. Iako to već bilo uzelo maha. Bio sam na samom početku poznat kao reper koji se probija lagano, nema društvene mreže. Prva moja društvena mreža je 2013. Prva? Prva, buraz. Mi smo Face, ono, 2008-2009 to nisi. Ma kakvi, Twitter je. Twitter. Ja sam počeo na Twitteru, bato moj. Ko je tako koristio Twitter, buraz? Pa ono. Rexona. Pa da, jeste, pa jeste, brate, jeste. To je taj basiviti krug dvojke, brate, uvek koristio šalim. Rolex, Relja, bili su svi tu ovi. I Cobi isto, i Cobi je, brate, koristio. Cobi, Žozi. Sig Touch, Sobral, Mato. Što najgore, to je ta coola Twitter ekipa. Sad je Twitter meni toksično, jako kancer mi je Twitter, brate, iskreno, ne mogu da... I onda sam, ne znam, 2014. Otvorio Facebook i postao ono, najgori zavisnik do danas, znaš, od mreža. Zato, aj sa svim ostalim što sam probao. Kao, zato se ne tetoviram, jer ja kad bi jednu tetovažu pukao, verovatno bi išlo preko cijelog lica buraz, ono. Kad bi morao da istovariš nešto, da bi se tetovirao, brate? Pa nešto zanimljivo kao ti, ono što si uradio. Ovde, da, preko cijeli grudi, ono, neki Pankovićev citat, ono. I možda ono, sim preko cijeli grudi, ono. Ali ne, ceo vape, ceo vape, ne u lobu, nego ceo vape, brate. Ceo vape, buraz, ovako na kiti. I se to vjerat ću vape kao cimni. Nacimaj se, malena. Icimaj ga, icimaj ga. Uzmi cimal sa donje pipe. Novi ukus, brate. To je to, buraz. Cream cheese. To može, cream cheese. Trebao sam da kažem neki ono kao... Boner slime. Strawberry jogurt, ono. Boner slime. Može, mislim... To ćemo u saradnji sa devojkama već da... Odlučimo koji će... Pit partnership. Fox, ali dobro, ne znam kada će ovo izaći tačno, ali Fox večeras u Smederu, brate, na Maksimusu, tako da... Tako je, ne, ne, kada ovo izađe, pokido je nastup, brate, najbolji nastup ikada, brate. Maksimus upalio Smederevo, buraz, to je to, stara prestonica. Potonuo splav, brate. E, ovo, znaš koje... Ima nekad probleme na nastupima. Kao tuče i sranje i to. Možda u početku karijere i ti fazoni. Možda te neke ekipe i to. Pa ne znam, onako, generalno i ne baš nešto puno. Bilo je par incidenata na par nastupa, ali to je na količinu od jedno 200 nastupa u životu da. Koje brojima, možda i više. Ali hvala Bogu, nije bilo nekih krupnih problema. Sad baš ono, znaš... Pa šta je bilo da je neku situaciju, ono, s nastupom da si bio fazonu, šta je ovo, koji kurac? E, pa bilo je da se dve ribe potuku. Da. Što? Da, znaš ti koje... Oko sene pobili su se dve ribe oko tebe, šta? Da. Bilo je i to. Na nastupu ili po naftu? Evo, neko ne ispriča da nije da, ono, kao, znaš, ja sam bio druga riba, kao. Istina je. O, ništa, ono, završili polako nastup, sve odradili, ništa, ja nastavio da puštam muziku, traje dalje žurka i samo u jednom trenutku vidiš, brate, riba vuče preko cijelog kluba. Ma nije nešto kao da tjela tu da sjedne pored, a tu je neka lokalna radodajka, razumeš, ova druga... nećeš vada sa njom, brate, ovo ono, ova a ja mislim, znaš. Pa sam pozorno, ja bi sobe, brate. Kod devojke, ima prostora za ovo. To jes ni sa jednom, jer nisam bio nešto sad u tom fazonu, ono, gledam šta radi, razumeš, jedan put preko mene, jedan drugoj piće, bam, u facu, ova vraća za kosu, otresla je, buraz, lete,
čaše, ono vuče ono ko Fred Kremenko Vilni, razumeš? Ne, ne veruješ ko je sjedao u klubu. Ja rekao, a pušta... ovdje je oštri buraz. Ali bilo nekako, jesi da će to da bude ono kao da situacija gori, koja između tebe to bilo? A bilo je to, se, već se bilo ono to... Zahuktavalo. Da, počelo se zahuktava ozbiljno, da, vi, Grca kaže, ako mi neko pipne, kao sažda, vidiš kako ću da nokautiram ribu, ako treba, ono, jer ono, došli smo naš, ono, stvarno neviđeno. Ali ono, što sve to deo posla... Čekao je vuče po klubu za kosu. Bude, bude tu svašta, međutim, ono, ne bih vam ja ni ispričao sve naj, ono, zanimljivije, jer, ono, što znam, često sam, mi se ovako privatno puno gasiramo, ja i Suril i svašta nešto, živjeli smo baš buran život, međutim, mi smo uvijek negde krili taj naš život za oči javnosti, razumeš? Ja kad bih pola stvari kačio na story, bio, ono što zatvoru, živim, vrat. Pa ne da bi bio u zatvoru, nego ono, to je pravi gas. A što da ne kačeš? Danas pa ljudi ne zarađuju, zarađuju na... tom gasu. Da, na tom gasu, odnosno, može nisu toliko gas, ali pokazuju koliko to se trude da budu to javno, razumeš, ali dok mi za kulisa smo zapravo pravi gas, tako da ono, šta znam, kako je počeo dos? Nikad ni ne pričam ja do kraja šta se tu dešava, kako mi zapravo svi živimo, koje su to situacije, jer ono, ipak, znaš, nije sve za javnost, ali bude, bude tu svega. Tako da se, znaš, obrnulo vrijeme, mi koji smo, stvarno to mi krijemo, ali što, što žele da budu to, oni, naš, na sva usta to forsiraju. Znači, izaći još neki može duet sa Desingericom? Ili je ovo bilo ono... Pa ne znam, mi nemamo više ni jedan u štetu, koliko znam, valjda. Imamo to s Petrovom, ali to je izašlo bukvalno. Ali ne, ja nisam ni dao vokale, mislim, za tu pesmu. Možda jesam onao, ma dođi, ma garava, pipni brku s parama, to je Despić meni otpeo da bi ja otpeo, tad nisam pisao tekstove. A sad, sad vjerojatno i drugi tekst napisuje nešto. Ne znam, ne znam, ne, mislim da neće. Dobrodošli u novi Mozartov segment, reč od 1 do 100. Kako igra funkcioniše? Jedan član zamisli reč, ostali gađaju reč, da su blizu, od 1 do 100 je skala, 100 je pobeđena reč. To je to. Bravo, dečko. Ajde, ko će da smisli reč, ovo mogu ja. Ajde, može. Ajde, smisli se. Ajde. Olimpijada, nula. Godišnji odmor. Čekaj, možda. 60. Godišnji odmor, 60, sjelba. 95. Glisiš. 100. Dobro, jebi ga, daj neko drugi pa ću opet. Jebi ga, nisi spalo mi je na dojet prvo gliser, jebi ga. Mogu se dobro znamo. A ja ću. Krenete. Saksija. Nula. Medalja. 56. Lanac. Nula. Košarka. Nula. Olimpijada. 35. Behar? 80. Ja mislim da znam. Postolje. 50. Đoković. 90. Tenis. Reket. 92. Loptica za tenis. 92. Teren za tenis. 92. Zlatna medalja Đoković na olimpijadi. Wimbledon. Sto, brate! Opa! Bravo, dečko! Bravo, da kažem dečko, bravo, bravo, bravo! Znaš šta, ja imam psihologiju ovde. Jer sam ja u podcastu već spomenuo jednom Wimbledon. Stalak. Nula. Kompjuter. Nula. Palma. Nula. More. Nula. Hrana. Nula. Staklo. Nula. Tajland. Čekaj, bre. Bandera. 20. Nula. Pečurka. 30. Gastos. Nula. Šuma. Nula. Trik. Samo nula, bre. Sve nula. Sunce, brate. Nula. Fotelja. 20. Ladyboy. Nula, ali... TikTok. Pa 20. Jebate, 20. Šta je bilo najviše? Najviše je bilo Stajland, evo. Nije, pečurka je najviše bilo. Vaj, vaj. 30 isto. Kakav narcis, evo. Rom. Pa i 30 i on, ajde. Ljudi. 50. Mislim. Film. Nula. Deo tela. Nula. Majonez. Nula. Kosa. Nula. Nula. Telefon. Nula. Telefon nula. Nula.
Jebate što je Alex mislio. Nokti. Nula. Blizu je noktiju, ali... Da, ne, sve može da bude blizu noktiju, jer može se drži. Je li predmet? Da. Da, reci. Predmet je 20, 30, okej, šta god. Šta je predmet? Telefon. Reci, nula. Pa nije, okej. Okay. Špored. Nula. Vatromet. Nula. Ljudi su 50. Festival. 40. Ed Sheeran. Pare. Košta, imam povezanosti, ali 20. Rolex. Ed Sheeran nema. Nula. Ed Sheeran nema. Nula. Publika. Nula. Ajde ljudi, evo te. Bitcoin, brat. Bukvalno. A što mi sviđa, ramišljamo u smislu sporta, jer je to tema, ali ne znam što... Ne znam što se zamislio. Ljudi, reka da je 50. Kurac. Seks. Kurac. 60. Kondom. Sis. Nula. Porodilište. Nula. Može da se radi s tim isto kao s kurcom. Dildo. Nula. Štap. Nula. Krastavac. Daljinski, brat. Nula. Daljinski. Nula, nula. Masturbacija. Nula. A može da se konzumira posle seksa? Cigara. Plan B. 70. Cijanid, ne znam, brate, ono... Cijanid, ne. 70 je bilo za cigaru, ajde. Plan B. Rekao sam već. Nula. Ko ste kasni, brate, sigurno... Dobro, niste čuo, brate. Nije popio dugo. Ako 70 cigaru, jeste toliko glupi kao kurac. Pa dobro, ja razmišljam što. Nula. Pušenje kurca. Ovo prvo da si rekao samo bi bilo 90. Pušenje. 90. Bong. Nula. Nargila. Met. Cim. 100, brate, jebote, ono. Au, brate. Motor. Motor, 1. Točak. Nula. Kuća. Voda. Voda, 12. Drvo. 1. Plivanje. 1. Etanol. 1. A vezano za sport, sport. Sport, 40. Košarka. 82. Jokić. 91. Joker. 99? Guarana. MVP. Spisius. Upaljač. Nula. Snus. Nula. Kamera. Nula. Leto. 1. Muzika. Nula. Reket. Nula. Video editor koji je sranje. Nula. Frižider. 30. Planina. 20. Led. Odmor. Nula. Šta si ti rekao? Odmor. Nula. Frižider je 30. Hrana. 70. Pizza. 100. Hrana. Pizza. Bro. Ja bih omotan to segment, mi se vraćamo na emisiju. Iskreno, Francuzi su napravili baš loš trip. Sledano što su za vreme olimpijade na brate, u četvrtini finala su promenili, kako se zove, žep, ste provali to. Da. Što su oni i kao šatro nasumiću su opet vadili da ne bude... Ne bude, brate, Francuska, Amerika pre finala. Meni je... Francusko je to išlo u koriste, su svi gledalci, većina realno bilo održavalo su u Parizu. Jedna su namestili da igramo mi protiv njih, da bi oni u finalu ostali. Tebra, žreb je bio toliko užasan za to što su se Njemačka i Francuska igrali u grupi, i onda u četvrtfinalu i Srbija i Amerika igrali u grupi i opet u četvrtfinalu. To nikad nije tako. On nikad se ne dešava. Ono, daj, ovo sad ulazi u regiju, ono kao konspiracije ili teorija zavere, ali kao... Polufinalu, imali su par situacija gde... Jer pod jedan, ceo žep za košarku, to je objavljeno preko čega, razumeš, ono preko fazom Twittera, ono, to je teksta. Plus, a mi se dobro, judo, na primer, takmičenje. Mislim, sad ja neću ovde da započne neke stvari, ali išli su Japanci na Francuze u finalu i to su ti miks, znači imaš ono kao šest rundi, svako, znači dobro. Šest njihovih šest ovih, različite kilaže. I ako dođe do rezultata, razumeš ono nerešenog, žreba se ko će da igra taj, ono, zlatni, kao u smislu, tu sedmu partiju. Buras, pod jedan, mislim, svaka čast, vodili su ih, brate, Japanci, ono, 3-1. I ovi su se vratili na 3-3, sve do jaja.
A brate, pazi sad ovo. Ide žreb. I oni izlače u posljednjem trenutku, razumeš? A da li izlaš žreb? Nije ono kao je neki bata kroz činiju vadi. Dobro. Pa daj dokaz da se desilo. Ne, ne, bukvalno... Kao samo su objavili. Samo ide ekran, ovako se vrte kilaže i zaustavi se baš na onoj gde je japanski najumorniji, ogroman je težak i crkuje. A igra protiv lika koji tri olimpijade, razumeš, ono osvaja zlato. Znači njihov, ono, maltene nepobedivi lik. Ne, nameštani to je baš loše. Mislim, ja neću kažem da nameštaju, ali brate... Pa kao što su radili... Ma nameštaju, bre! Kao što su radili ono sa, brate, sa nekom koji je previše dobro da bude istina, brate, možda ali i kao, istina. Ali kao sa Senom, što je u gradu, brate, ta reka nije, ono, to nije zaplivanje, ono nema... Kinjite u ovom momentu da bi ministar se kupao u vašim govnima, nevjerovatno. To je bolest, oni su bili u... Vidi, brate, evo ga Andrija, baci mu pivo da vidimo kako ti to znaš, majstore. A ovo velik nema pojma, vidi ga. Bukvalno, ne zna ni pivo da uvek. Ali ovaj, mnogo je zanimljivo zašto su, brate, teme, oni kao šator očistili reku i ljudi mogli da plivaju i stavili što su ljudi plivali, radili discipline i išli, brate, povraćali, imali trovanje. Otrovali su kemčuška. Ne, zato što, gledaj, njima je zakonom zabranjeno da se oni kupaju tu. I više od 100 godina ljudi ne plivaju tamo. I napriš olimpijadu kojemu. Im kao aj plivaj tu unutra. Mateo je jezio i ono, nakraj ispalo da ona bokserka Alžirka, da to kao nije muškarac, nego je žensko. Ne, samo je malo povećen nivo testosterona jedne godine. Ima neki kromozom. Našta je tu isto ono fora. Ne, ima neki nivo testosterona. Nivo testosterona. Nivo testosterona, da. Ali meni je, brate, meni je njena faca ista kao muška faca, nemojte me zajebavati. Ja sam mislio da je legit, ali realno disrespect. Ali ako je rođena kao žensko, to je žensko. Ma ja tu imam više... A šta to nije moglo da se fejkuje, da je rođena kao žensko? Mogla, iskreno. Znate, na šta je tu ali ono, nije, samo brate, stvar. Vidiš, stvarno prepoznaje se kao genetika, biologija, biologija. A nije biologija, skinica, brate, vidimo da li operacija ili nije, ono. Sad će ona tebi da skine. Dobro, brate, sad ti već preteruješ. Ali ova riba! Opet, ono, seksu nekom. Brate, ideš kod doktora, ako je već to sigurno, brate, medicinski radnici su bili uključeni u taj proces. Tebe ima snimak gdje ona kao... Znači, brate, vidi doktor da li ima, ima snimak, a ono ovako nešto šort povlači i landara, mičko, razumiju. Majka ima snimak, ja vidim. Ne, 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 to je kao baš taj poseban dio, kao neko bio u fazonu, kao, a, rođeno je kao žensko, a šta je ovo, kapiraš? Ali kapiram da je to onaj zaštitni, brate, sloj koji stavlja ispod šorta, da, mudobran, ali ne znam zašto će njima vaginoleta. Brate, boli, ali boli, brate, kad te šutne i u vaginu, verujem, brate. Da, stvarno jeste. Ali ne boli, ne boli kao jaja. Ne, nisu im testi, nisu im jaja. Ja mislim da pozađaj ne boli kao kad te neko udari u jaja. Ne, kad te udari u jaja, boli te... Sada kreću u komentarima, kidaj. Uši te bole kad te neko udari u jaja. E, to bi mogli jednom na podcast. Da donesemo onaj aparat koji zalije... Za trudnoću, da osjetiš koja bol trudnoća. To je radio Mario Vreće sa Brankom. Stvarno? Uuu, to bi mogli da uradimo. To ja bi to baš radio, to izgasao. Toko cijelo podcast nijemo da nas bije to sve vreme. Koga biste volili da vidite u budućim epizodama od gostiju? Pa od Cory Vine, bilo nam je 50 gostiju, koji dobro, heroj ajde, 50? Ajde, ono, pa neću da iskrenem, zašto mi znamo ko će doći? Ne, ali okej, okay, mi znamo, nego, ali neko ovako ko bi očekivan bio da dođe. Pa ja bih volao da dođe Sergej Trifunović. Koji baš volao da dođe. Ajde pojena, znači Sergej Trifunović. U, daj mi vremena, čekaj. Zdravko Čolić. To je bilo jako. Zdravko Čolić. Dobro, ko ne bih teo Zdravko? Ja bih volao Dragan Jovanović. Dragan Jovanović bi pokido. Ko? Donald Trump? Donald Trump. Kako? Glumac, Dragan Jovanović, da. A ti? Ajde, progovori, majstore, nemamo ti nač. Ne, rekao bi Cobi, ali znam da to se neće desiti nikada, razumiješ? Ona čovjek neće pred kamere, generalno ne voli. Cobi bi bilo da je. Bilo baš da je bilo odlično. Devito bi bilo isto da je. I nas je kidanje. Jale i Buba. Jale i Buba, to bi bilo odlično. Jale i Buba, potpisano, vrati. Znaš ko bi ja volao? Iskreno, možda najviše od svih. Imam dvojicu. Michael Jackson. Ne, imam dvojicu, ali to je baš ono, pucanje baš visoko. Moje top dva uvek večera sigurno koje bi volao da dođu su Novak Đoković i Nikola Jokić. O, to bi najviše volao na svoj. To bi bilo, vrate, ako to bi najviše volao. To bi najbolje epizode na kanalu. Dobro, ako dođe Nikola Jokić, brate, mi možemo samo kažemo, evo vam mjesec dana, svi podcasti, pokušajte samo da priđete onako bar blizu. Eto, dajemo vam ono kao... Head start, tako je, da. Ako dođe Jokić, ja, brate, ja iz aviona skačem. Dogovorim, aj, rukovanje. Yes, a ti ćeš, kao leđit ćeš da skočiš. Sa padobranom. Evo, zajedno ćemo da skočimo, evo i ja ću da skočim. Ja ću da skočim.
skačemo zajedno, sva trojica. Ne, ne, a što ako, ja neću. Brate, misli, gledaj, ja se plašim visine, buraz, tako da... Ja isto. Ali... Ja se ne plašim visine, ja mogu ja da skočim isto s vama. Što snimaš? ja skačem i snimam. Alo, gled, skočim iz aviona i onda čeka nas set dole i samo sedamo i odlazimo sat vremena iskustvo kako nam je što skočim. Ta epizoda! To. Na, ono, na tom filmu, brate, dolazi i Michael Jackson, razumeš, u epizodu 100%. Košarkaši bili pijani. Ako su brate bili, brate, moj, brate, to je najdrago bilo što su... Či, brate, na, ja... Jeste, provedi Jokić, onaj mim. Jokić je kao onaj mim što je bio pre 5-6 godina. Oni baješ kao da treći ne skupa prske šampanjac i kao niko ne slavi prvo drugo mesto. Da, I on kao, a, najjače, sam bilo najjače. Ali kao, najjače mi je bilo komentar kao... Dobro je, pa Milutinov nije pio jer bi se jer bi domine popadale. Svi su ovako nakrivili, jedini Milutinov ovako stoji, živa, svi krivi ovako stoje. Hoće da me žena podržava, brate. Kao Milutinov reprezentaciju, bukvalno. Ali meni je toliko drago što su oni se napili. Kada dolazi Bogdanu, Aleksi dolazi šejka, on kaže... Oh, hello my friend. A zato što su oni objektivno... Oni Bogdanović, Aleksi Bogdanović koji došli sad. Ali Jokić nije mogu da stoji. Ako, brate, što ti ne bi slavio, puni me gas. Meni je još draže bilo, brate, jer po mom mišljenju mi smo... Toliko nam je malo falilo Amere da dobijemo, brate. Znaš šta je fora, brate? Kao da smo zlato dobili, brate. Tri četvrtine smo ih gazili, brate. Iskreno. Nešto bi bilo još jači gas, kada bi... Ja bih baš volao da dođe par reprezentativaca zajedno u podcast, da bojimo da nam pričaju iskustva. Ono, prije, šta bi bilo? Skačem iz dva aviona, brate, ajde. U isto vrijeme. Ovo se najlakše opkada na svijetu. Ne, ali to je meni, toliko mi je drago bilo što su se naši sportisti napili. Ali Bogdanović. Ovo mu dajem, a on priča neki kad... Brate, ovo ima kom... Da, ovo kuzima i uzima i kom... I kao gleda u njega kao... Lokin, brate. Najveće, mnogo jako, brate. Ali zato što je iskreno i realno... Svakako bila je dobra olimpijada, Novak Đoković je postao tata. To je način. On je po treći put. Ali koliko su stranci sujetni, brate, to mi je toliko nevjerovatno, brate, odvratni su. Znaju, ima neki komentar kao da je Đoković iz Amerike ili iz Britanije bio bi najbolji igrač svih vremena, a sad ako, meni je najdrže od svega, što su rekli, nema kao, a nema obeleže bilo kakvih vera i ostalo, i on vadi krst, pošto su kao ovi blatili tamo, što su bili one kao tajne večer, ono odvratlok, ono štrkavlok, ono što je bilo, kao bio u fazonu, brate, izvedio krst. Oni kao pričaju s njima kao samo sekund, kao sve pričamo, ali kao ja vadim krst. Brate, pobedio i sad ne može niko, šta god ko pričao, on je najveći svih vremena ikad u tom sportu. Najveći ništa iz Srbije nego što je naš. Po statistici on je najviše titula ikad osvojio i to je to, on je osvojio svaku titulu u tenisu koju možeš da osvojiš. Znaš šta, on sad mora ozbiljno da se krene da se bavi, na primjer, golfom ili nešto. Prodavanje. Ono, tenisa više nema ništa. Ne, bila je neka slika, brate, išao je na kajak kao tokom olimpijade i neko mu napisao kao, brate, nemoj da nastaviš to, jebate, morat ćeš u tome da se takmiš u sledeći godin. Ali što on izjavio doće da se u Los Angelesu za 4 godine hoće da igra tenis isto. Kakav kralj, brat. Posle konferencije. Kakav kralj, brat. Zamisli, osvoji i tu, brat. Pa to je kraj. Pa to bi bilo već pišanje, ono... Da, ali to je već... Niti ima 100% igrice i dalje igra je zabavno. Ne, on ti onaj budala što ima 3 save file, razumeš, sva ono 100%, razumeš, ono... Sad ide i... Primo. Drago mi je, Dario, da si došao, to još malo pričali. Meni je drago. Ljudi, Voške sezona 2 dolazi, niste svesni što smo spremili za vas, ali hvala vam što pratite, pa će subscribe, recim ti. 80% vas. Tako je! 80% vas. 80% vas. Evo, ako bacite sad subscribe, nijedna epizoda neće bugovati više. Nikad! Svi molim vas subscribe. Molim vas, i s tim izvršio epizodu. Hvala vam, ljudi, za godinu dana Voškesta. Aplauz! Mi se vidimo svake nedelje u 2. Pozdravlja se ekipa Voškesta. Vaj, Panjković, Kosta Skoković, Darkan Bre, i vidimo se u sledećem epizodu Voškesta. Pozdrav! I mi se idemo sad na pecanje, ali ne ovde, nego na koncertu, brate.